Dobro veče, Ćirilica. Gost, predsednik Republike Srbije, Aleksandar Vučić. Napadaju Srbiju da nema medijske slobode. Danas, ceo dan, na svim srpskim medijima govori Ramuš Haradinaj i preti šta će Srbiji da radi. Da će da zabrani srpsku robu, da za 30 dana će pasti vlada u Srbiji ili će srpska vlada prizna Kosovo ili on neće popustiti sa svojim merama zabrane srpske robe na Kosovo. Šta da komentarišem srpske medije, što bih hteo da izbjegnem ili da komentarišem ono što je govorio Haradinaj? Šta Haradinaj zapravo kaže? Oni su uveli takse... Želim ljudima da objasnim u nekoliko rečenica zašto bi svi ljudi urazumeli sve ono što... ili trebalo da znaju sve ono što oni rade. Mi smo 2006. godine potpisan CEFTA sporazum. I sporazum koji se 12 godina primenjuje. 12 godina uz nekoliko delimičnih i privremenih kršenja CEFTA sporazuma od strane pojedinih zemalja, ali veoma retko se to dešavalo, stalno je funkcionisalo to regionalno tržište i bilo veoma važno za sve nas. Veoma važno od izuzetnog značaja i za Srbiju, jer mi u regionu proporcionalno broju stanovnika najviše izvozimo i naravno u Evropsku uniju, ali kažem proporcionalno broju stanovnika ovde u regionu, u Bosnu i Hercegovinu, u Crnogoru, u Makedoniju. Izvoz u Bosnu i Hercegovinu je ravan izvozu u Rusiju, Kinu i Sjedinjene Američke Države. Mislim da je nešto manje od toga, ali je za nas od izuzetnog značaja i ne samo zbog Republike Srpske, već zbog celokupne Bosne i Hercegovine. Posebno što dobar deo naših finalnih proizvoda prodajemo Bosne i Hercegovine, uvozimo značajne sirovine iz Bosne i Hercegovine. A onda je prištinska strana odjedan put valja nezadovoljni što mi radimo svoj posao i što se borimo za integritet Srbije. Oni su to nazvali destruktivnim ponašanjem Srbije. Da, ja sam u to vreme otišao u Brisel. I ovo je kao odmazda bila za to destruktivno ponašanje Srbije. Uveli su takse od 10%. Što je suprotno CEFTA sporazumu. Što je sumanuto. Ne možete da kršite pravila koje svi poštuju i da vi donesete odluku da vi to radite. To nije moguće u međunarodnom pravu i među državnim odnosima. To nije moguće između privrednih subjekata. To nije moguće u obligacionog pravu. To je apsolutno u međunarodnom privatnom pravu. Nemoguće. Nemoguće po CEFTA sporazumu, nemoguće po svim našim, po rezultatima svih naših dogovora i razgovora. Ja sam imao u Briselu to večer razgovore sa Tačijem Mogherini, ja sam im rekao, ljudi, šta god hoćete, kako god hoćete, Srbija je uvek spremna da razgovara o kompromisu i o miru. Kako god neki da nazivaju taj kompromis, kako god da me napadaju, pa napadaju mene, napadaju Srbiju, svi odavde iz centralne Srbije zbog tih želja da napravimo trajni mir, trajni kompromis, postoji nešto što ne možemo da trpimo. Potpisali smo Briselski sporazum, prošlo je 2050 dana, vi niste primenili samo jednu tačku koju ste morali da primenite, odnosno jednu obavezu iz 6 tačaka Briselskog sporazuma, a to je zajednica srpskih opština. 12 godina primenjujemo CEFTA sporazum, vi sad kažete puj pike ne važi ni CEFTA sporazum. Vidite da svi predstavnici međunarodne zajednice izađu protiv toga. Kad kažem međunarodne zajednice, eufemizam za zapadni svet. Međutim, oni nastavljaju sa tim. I tačno hoće da kažu, jedan od njihovih, mislim da je Hođaj to rekao, kaže, a čekajte, nije Kosovo, nego je Kosovo UNMIK deo CEFTA sporazuma. I oni bi sad da sve bude Republika Kosovo. Sve će da ruše i sve će da sruše. I zato opet imaju nečiju podršku. Bez obzira što su se svi javno tobož deklarisali da su protiv toga. Evo, američki ambasador u Beogradu i svi su osudili to. Evropska unija osuđuje. A onda vidite, veliki junaci albanski uspevaju da izdrže sve te pritiske. Ja u tu priču ne verujem sasvim. I to rade da bi se s jedne strane urušio dijalog, da ne bi postojali razgovori pod brojem dva, što je mnogo teže i važnije, da nikada ne bismo došli do kompromisnog rešenja. Zato što je nekome potrebno trvenje Srba i Albanaca, stalni, neko bi rekao latentni, a ja bih rekao da taj latentni sukob svakako u nekom trenutku će se pretvoriti u drugačiji otvoreni sukob. Dakle,
ukoliko se na ovakav način nastavi. Samo zato to neko radi iz polja i sa albanske strane. Na nama Srbima je da pokušamo da uradimo sve, da svakome u svetu kažemo da to ne sme da se događa, da to ne sme da se događa, da moramo da sačuvamo mir, da moramo da sačuvamo stabilnost. Šta god da se dogodi, bit će katastrofa za sve nas, i za Srbe i za Albance. Ali neće biti lako ni za mnoge druge u svetu koji misle kako bi to rešavali levom rukom. Dakle, samo molim sve da razumeju i da se ponašaju neuporedivo ozbiljnije. Jer to što su uradili je mnogo teži napad, ne na Srbiju, već na regionalni mir i stabilnost. To ljudi u Evropi i svetu moraju da razumeju. To je jedina stvar. Ja nikada ne kukam na bilo koga iz regiona kada se srećem sa evropskim i svetskim zvaničnicima. To je jedina stvar koju sam rekao Angeli Merkel na našem poslednjem susretu u Parizu. Dakle, rekao sam... Kako je bio njen komentar? Ona je to nezamislivo. Dakle, ono što mogu da kažem, Angela Merkel i Nemačka su koliko su za nezavisno Kosovo, dakle, da budem sasvim jasan, da ne govorim lepe stvari našem narodu, toliko je za njih nezamislivo. Možda ste vi, Mariću, najbolji termin, najbolji izraz upotrebili. To je za njih nezamislivo da neko krši pravila sporazuma. Ona je tako reagovala i kad je Hrvatska uvela blokadu. 2015. godine. Tako je ona reagovala i spasila nas tada većeg sukoba sa Hrvatskom, gde mi nismo imali šta da radimo, sem da odgovaramo na najgluplje mere koje njihova vlada proizvodila. Dakle, ona to ne može da razume i to čini mi se niko racionalno ne može da razume. Sad u svetlu tih mera imate dalje zaoštravanje Haradinaja i koji prvo Tači je dao jednu užasnu izjavu, odnosno uputio zahtev Ustavnom sudu da se ponište odredbe gde je određena imovina za koju se Srpska lista izborila u opštinama Ranelug, mislim Štrpce i Novo Brdo, dakle, koja je vraćena srpskim opštinama, dakle, da se ta odluka preispita da bi se to ponovo oduzelo Srbima. I sve je to danas urađeno. Zatim imate njihovu odluku i uskoro ćete imati zakonsku normu da ko bude loše govorio o Uštrije, Ćirimtare, Kosoves, odnosno takozvanoj oslobodilačkoj vojsci Kosova, da će to biti kažnjivo i to zatvorskom kaznom. Dakle, na sve to imate dalje najave formiranja vojske Kosova i činjenicu da Haradinaj kaže da će da dođu na sever Kosova i da će jednu jedinicu, veliku jedinicu poput Puka da imaju na severu Kosova. Naravno, on ne može da govori o broju Srba, pošto sam valjda ja kriv zbog pretnji koje se Srbima upućuju. On je danas požalio da iz Beograda od Srba traže da napuste kosovsku vojsku. Ne, nije on to rekao. On je rekao da mi pretimo Srbima. A ja sam tražio od Srba da napuste kosovsku vojsku, tražio sam javno i nisam pretio, već sam ih molio. Molio sam Srbe da napuste kosovsku vojsku, jer ti Srbi ih Haradinaju i svima njima mogu da služe samo za to da jednog dana pucaju na Srbe. I ni za šta drugo. Što za koga drugog spremaju vojsku? A na koga drugog će ti ljudi da idu? Nego na svoj narod i na svoje Srbe. Haradinaj nije objasnio protiv koga će ta vojska da ratuje. Uzgred, nije ga niko ni pitao. Ali tako to obično ide. A što se... Jer da sam bio ja slučajno tamo, mene bi pitali i što trebaju i što ne trebali. Pošto je bio on, onda ga nisu pitali. Što nije naročito ni važno. Ne bi on to ni rekao. Naučio je i on što treba da ponavlja. Ne, on samo ponavlja da je to po NATO standardima, da je NATO ih obučio. On samo, kao što kaže, nemamo nikakvu spoljnu politiku. A kako je to veze ima sa bilo čim što je po NATO standardima? On samo kaže NATO i NATO iza nas i to je to. Da se vratim na ovo što je ozbiljno. I onda oni dolaze, onda dolazimo u situaciju da smo imali ovo oko Evropske energetske agencije gde su pokušali na prevaran način zajedno sa delom međunarodne zajednice da otmu Srbiji prisustvo na severu, da otmu Srbiji transfernu mrežu, prenosnu mrežu, da otmu i novac Srbiji time, ali da otmu struju pre svega severu Kosova i Metohije. Nisu uspeli. I da budem iskren, bio sam najveći pesimista po pitanju ENCO-a, te energetske agencije. Bio sam mnogo srećan tog dana, pre nekoliko dana kada smo uspjeli da ih pobedimo. Mnogo srećan. Imamo još neko vreme, još godinu dana, najmanje. Mi se nadamo i očekujemo, osim ako ne bude nekih novih trikova i nekih novih stvari. Da li je stigla u Beograd jedna, kako piše na naslovnoj strani novine, nepristojna ponuda gde se Srbiji nudi otvaranje 2-3 poglavlja u evropskim integracijama, a da se ne ponište mere od 10% koje je uvela vlast u Prištini i je uopšte nešto stiglo. I da si ti to odbio. Reći ću to na sledeći način. Pod svakodnevnim
ne mogu to da nazovem pritiskom, ali svakodnevno slušam želje ljudi iz zapadnog sveta da nastavimo razgovore. I da se bezuslovno nastave razgovore. I bez obzira na to što Priština neće da povuče svoje mere. A razgovori su prekinuti? Ja sam doneo odluku da ne razgovaramo dok one ne povuku svoje mere. I to sam rekao javno u Briselu i svakoga dana pod nekom vrstom, ja to kažem, ne mogu da nazovem pritiskom zato što je to posao koji radite. A oni to zovu šargarepa, kao pozitivno, da nije batina. Pravo vam kažem, suviše sam amator da bih jeo šargarepu, a iako kažu ljudi da je zdrava, i nisam naučio na to, ali da budem iskren, negde imate granicu. Imate granicu koja znači da neko mora da poštuje pravila, norme koje je potpisao. Da neko mora da poštuje sporazume koje je potpisao. Znao sam ja, ako se sećate, od početka sam govorio da ćemo se mi držati Briselskog sporazuma. Znao sam da Albanci neće. I znao sam da neće ići u formiranje zajednice srpskih opština. Očigledno da pritisak na njih nije toliko jak da oni, ako je pritisak... Nije ga nikada ni bilo. Kada bi postojao pritisak, oni bi to istog sekunda izvršili. Što se tiče ovoga, neće biti nastavka dok oni ne povuku svoje mere. A spremni smo u svakom trenutku da nastavimo razgovore. Da pričamo o svemu, ali o čemu da pričam sa nekim kad neko posle 12 godina nije u stanju da poštuje norme koje je potpisao i provodi u delo. I onda se posle 12 godina setio da to više neće da provodi u delo. O čemu da razgovarate sa takvim? Odakle vam poverenje da sutra neće da pogaze svaki dogovor koji potpišete i koji dogovorite? Bilo kakav. I sutra imamo Interpol, naravno. Da ne govorim kakve su tu... Prilično ste rezervisani, svi predstavnici Srbije. Govorite da će biti teško, a kad ti si tako rezervisan, možda i ne bude tako, pošto si ti uvek... nikad nisi javni optimista. Pa ja nisam javni optimista. Očekuje se da inicijativa za ulazak Kosova ne prođe. To govore neki neutralni, ali ti to uvek negiraš. Ja video sam u našim sutrašnjim novinama, pokazali su mi naslovne strane, vidim da svi očekuju da Kosovo uđe u Interpol. Ja želim da čestitam i našem ministarstvu unutrašnjih poslova i našem ministarstvu spoljnih poslova i Dačiću i Stefanoviću na velikom trudu. Čini mi se da smo ponešto obavljali i Ana i ja. Ja sam pozvao prethodno 2 ili 3 dana nekoliko predsednika i nekoliko premijera, čije su države bile pod pritiskom najmoćnijih zapadnih sila da, iako nisu priznale nezavisnost Kosova, da ili budu uzdržane ili da glasaju za članstvo Kosova u Interpolu. Molio sam ih da se to ne desi. Verujem da smo neke rezultate postigli. Ja nisam optimista po prirodi, ali se nadam našoj pobedi. Mi ćemo to protumačiti kao i do sada, kad smo dobili diplomatske pobede i UNESCO-u i u ovoj zajednici za energetiku. Ja samo mogu da kažem da nisam neozbiljan kao oni koji su očekivali pozitivnu presudu Međunarodnog suda pravde pa dobili negativnu. Ja ne mogu da tvrdim da će biti odluka dobra za nas, ali... Da se nadam dobroj odluci, da, nadam se dobroj odluci. I mnogo smo radili, bez obzira na... A i ovde vlada defetizam u Srbiji. Evo u nekim medijima, pa neki analitičari, mislioci govore, pa šta je ako uđe Kosovo u Interpol, a onda na nekim televizijama prave metu koga će prvo Kosovo da stavi na listu i govore generalu Dikoviću da će biti prvi, da će 5-6 hiljada Srba da se nađe na putu. Mnogo godina sam radio sa generalom Dikovićem. Reč je o časnom i dobrom srpskom oficiru. Ja mislim da Albanci neće biti, odnosno Kosovo, kako ga oni nazivaju, neće biti član Interpola, ali može da se dogodi... Može da se dogodi da nisam u pravu, ali ono što hoću građanima da kažem, to je da smo mi sve uradili da to sprečimo.
A mi nismo imali Albance protiv sebe. Mi smo protiv sebe imali, nismo mi imali Albance, Crnu Goru ili ne znam koga protiv sebe. Najveće svetske sile. Hvale. Mi smo imali najveće svetske sile protiv sebe, samo to da imate u vidu. Dakle, skupi ih Nikki Haley, njih 30 u Ujedinjenim nacijama, američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama i kaže nemojte da se igrate, svi da glasate za Kosovo u Interpolu. Oni svi klimnu glavom i tako pođe za Dubaj. Dakle, samo hoću da vam kažem kako to izgleda. Da znate kome se suprotstavljamo i ko je na drugoj strani. I onda su danas nešto izmislili što iz reči Nebojšinih nije moglo jasno se razume, ali ja ću vam prevesti to na srpski jezik. Kako je to glasanje? Da se glasa dok ne uđe Kosovo? 3-4 puta? Dobro, ali to je sad preterivanje. To ima veze sa procedurom. Ima nešto drugo što nema, što su im oni danas rekli. Dakle, a to je najsnažniji pritisak do sada. A to je da u stvari glasanje neće biti tajno. Jer na zahtev bilo koje članice može da se proveri ko je kako glasao. Što će reći, Amerikanci su saopštili svima. Mi ćemo svakako znati kako ste glasali, iako ste mislili tajno da nas prevarite i da glasate za Srbe. Eto, to je suština svega. I sad mnogi koji su mislili da glasaju za nas, a pod pritiskom su zapadnih velikih sila, pitanje je kako će odluku da donesu. To je jedino što me buni i što me pomalo plaši. Inače bih vam ja već večeras rekao kakav će rezultat da bude. Dakle, i to je ono sa čim se mi od danas suočavamo i vidjet ćemo to sutra ujutro kako će da prođe. Ali u svakom slučaju, za nas to nije lako i bezbroj ovakvih bitaka smo prošli, ali smo se borili. I to je ono što moje da narodu kažem. Mi smo se borili, borili smo se za svoju zemlju, borili smo se protiv najmoćnijih u svetu da sačuvamo svoju zemlju, svoj narod, ništa nečasno nismo radili. Borili smo se sa svim što smo mogli. I borili smo se mnogo jače nego što neko može da pretpostavi da jedna mala, slobodna, nezavisna i suverena zemlja može da se bori. I ponosno sam na to. I bez obzira na rezultat. Bez obzira na rezultat. A ja kažem, neće im biti tako lako kao što su mislili. Oni su već pre 7 dana slavili u Prištini. Kada su došli do tog broja. Oni su imali u ukupnom broju zemalja 97 prema 44. To je više od 2 prema 1 koliko im je potrebno. Dakle, onima koji bi bili za i protiv, jer su uzdržani u tom smislu ne računaju. Naš je zadatak bio da deo njihovih prevedemo uzdržane, da one koji su mislili da budu uzdržani, a koji nisu priznali Kosovo, vratimo da budu protiv, kao što su i oni imali zadatak suprotan od nas. Kad već pogledate 94-47, to je granica. To više nije 97-44. Tako da su tu mali rasponi. Biće mnogo manje glasova za i protiv. Naravno, neće sve zemlje doći. Ali ja se nadam našem uspehu. Ali videli smo da se ne biraju sredstva da se dobije glas za voz za Kosovo, Interpol. Da se nude stanovi, automobili, boravak u Dubaju, novac. To se i ne krije. Evo vidimo da kontrolišu kuda se kreću ovi delegati Interpola. No, reč je o ozbiljnom glasanju. Svi rade svoj posao. Nema tu. Što ćete da kukam sad? Pa čekajte, za mnogo manje važna glasanja u svetskim organizacijama dešavala su se i veća čuda. Što ćete da plačem zbog toga? Pa igraj utakmicu. Ako ćeš da igraš utakmicu, nemoj da kukaš i nemoj da plačeš. To su uradili. Nasmejete se na to. Rade ljudi. Šta, kako vi hoćete? Srbija ima 42 milijarde dolara bruto domaći proizvod, Amerika ima, kako oni kažu, 21 trilion ili 21 bilion, 520 puta više nego mi. Srbija je 520 puta ekonomski slabija od Amerike. Dakle, 520 Srbija stvori vrednost koju stvori Amerika. Ali oni, i mi se tome suprotstavljamo. A oni misle da Srbija radi isto što i oni rade. No, mi se borimo. Oni mi smo su mali, optužili mi se Ivicu Dačića da ima 300 miliona toga pacovio. Ivica Dačić 300 miliona. Kaže 300 miliona i neki arsenal oružja. I sad svakoj zemlji koja povuče... Vrhovni komandant sam ja, tako da za to oružje odlučujem ja. Ne odluči Ivica Dačića, ali što se tiče Ivice Dačića, pomoći ćemo malo. Pomoći ćemo malo po tom pitanju, ali... A da si nema 300 miliona, kao što kaže Pacovi. To je toliko... Ne, to je vam pamet. Možda bi si 300 miliona dinara. Imamo i više od toga. Da, možda daje dinar, ja ne znam. Ali ne za davanje, nego za...
Kosovo i Metohiju za naš narod. Ali ljudi često kod nas ne razumeju kako su komplikovane i prljave te diplomatske igre. I govoriti to je nepravda, to je Srbija prevazišla. Ja i sad mi idemo u borbu za svaku, ne, ja mislim da mi moramo svaki prvo, naš interes. Prvo mi moramo da razumemo da u svetu vladaju interesi. Da tu nema ljubavi i mržnje. Mi sa Amerikancima moramo da imamo mnogo bolje odnose. Imamo pristojne, dobre, moramo da imamo još mnogo bolje odnose. Jesu li oni protiv nas? Pa jesu. Što se tiče Kosova i Metohije, jesu li po drugim pitanjima? Pa nisu. I ne treba da budu. I ne treba da nam budu neprijatelji. I mi smo im toliko mali da bismo pomislili da možemo da im budemo neprijatelji. Ali se po našim pitanjima, po pitanjima u kojima je to naša obaveza, mi im se suprotstavljamo i moramo da se suprotstavimo. Nemojte da očekujete od bilo koga drugog da nas posebno brani. Ja sam naročito zahvalan danas i pozvao sam i kineskog ambasadora da se zahvali predsjedniku Šiju u moje ime na onome što je uradila Kina, Španija. One su nas zaista kao braća danas branili, kao da su Srbi zajedno sa nama su tražili skidanje sa dnevnog reda. Tu je bio i Surinam, Kipar i Argentina. Dakle, mislim i Sirija, ali nemojte me držati za reč. Ali Surinam, Kipar i Argentina znam sigurno. Dakle, oni su tražili, svi su se javili za reč i javno tražili skidanje sa dnevnog reda. Dakle, oni su se deklarisali, možete misliti, jedan Surinam, mala, ponosna zemlja koja je to smela da kaže, i Kipar, Španija i Kina. Španija, vrlo otvoreno, neskriveno, i hvala i španskom kralju kada ga budem video, zahvalit ću se. Sada sam u Parizu bio sa španskim premijerom. Uskoro će da poseti Srbiju jer on dobro poznaje region, žive u Sarajevu kratko vreme. Ženski svet bit će oduševljen kada bude dolazio u Srbiju, tako da verujem da će to biti još jedna važna vest za našu zemlju. Ali i mnogo hvala zaista na veoma časnom i hrabrom držanju u Dubaju. Kako god da se sve završi, Srbija to neće da zaboravi. Nekim našim ljudima kao da nije prirodno se navija za naše, bilo u kakvom konfrontiranju sa nekim velikim zemljama. Da je normalno da eto popustimo, što ne bi bili u Interpolu. Gledamo kako komentarišu ljudi. Kod nas vlada taj defetizam u svim oblastima. Zato što smo naučili da gubimo u svemu. Mi kada pobeđujemo... Kako da pobeđujemo mentalitet? Mi kada pobeđujemo, onda ljudi ne veruju pa kažu izmišljate. Kada MMF i Svetska banka kažu pa dobri ste, uspešni ste u ekonomiji, oni kažu, ej, pa ne verujemo ti, nismo baš tako dobri. I nije to baš tako uspešno. Kada pobeđujemo u sportu, kada Zvezda pobjede Liverpool, ej, pa to je slučajno. To Vučić i njegovi iluzionisti, znaš, sa kao ja sam šutnuo loptu ili... Šta da radite? To je tako, znate. To je, kod nas Srba je to... Mi smo mali, treba da znamo svoje mesto u svetu, treba da znamo koliko nemamo velikih moći i mogućnosti, ali također treba da znamo koliko veliku svetinju štitimo. A to je naša zemlja i još veća svetinja od naše zemlje je naš narod i naši građani. I ako to dobro razumemo, onda moramo da imamo motive i moramo da imamo želje i energije da to radimo na svakom mestu u svetu i da se borimo za naš narod i za našu zemlju. I ja nemam problem sa tim ko je na drugoj strani. Ne sekiram se zbog toga, zato što nije moj posao da se bilo kome ulagujem, da se bilo kome dodvoravam. Moj posao je da štitim Srbiju, da budem uz naš narod, da budem uz naše građane i ništa drugo, pravo da vam kažem, mi ne zanima. I taj posao ću nastaviti da radim. Da li čitaš novine, sve koje izlaze u Beograd? I tiražne i nisko tiražne? Ne čitam sve. Ali evo recimo, kaže mediji u Srbiji, evo, naslovna strana danas, a mediji u Srbiji su najgori na Balkanu. Evo, skup opozicije, kaže, međunarodni Vučićev ugled je ravan nuli. Niko ne mrzi Vučića, a kamoli Srbiju, ali nam je dosta njegove propagande, glumatanja i foliranja. Takav, evo, Veselinović, to je ovaj što je tražio da se siluje premijerke. Je to taj Veselinović? Ne znam stvarno. Kaže, mislim, znam da je Veselinović tražio da bude silovana premijerka, ali sad koji je od tih Veselinovići, pošto imaju dvojicu, ne znam. Takav često do suza uplakan čovjek je sramota za Srbiju. A evo, naslovna strana, karikatura
Koraksića. Nisam razumeo, ko je uplakan? Pa ovo, si, ovo za tebe kažu. Da si ti uplaka. Jesam, ja kad god ih vidim na okupu, počnem da plačem. Brinem za Srbiju, počnem da plačem odmah. Što nemaš jače opozicije? Ne, nego što vidim njih takve i vidim ko bi da upravlja zemljom i suze mi krenu istog sekunda. Ali, evo, na naslovnoj strani danasa, to je jedna karikatura gde te predstavljaju kao Hitlera, ovde i Gebel. Ne, predstavljaju mene. Ako je to tako, nisam to ja, to je Orlić i Martinović, pošto ja to nisam ni video dok mi vi niste pokazali pred emisiju da ste to spremili, ali je gore, pogledajte, jasno stavljeno do znanja. Kroz usta Martinović govori predsjednik Vučić. I svima je jasno o čemu se radi. Ali nemam nikakav problem sa tim i ja mislim da je važno da večeras kažem i hoću da iskoristim priliku, nekoliko bitnih pitanja ste postavili, da pre svega kažem da je za mene važno da ljudi slobodno pišu, da slobodno crtaju karikature, da rade šta žele, zato što je Srbija slobodna i demokratska zemlja. Ja ću samo da vas podsjetim, a iznenadit ću sad i Marić. Našao sam nešto što niko drugi se toga ne seća. Ja bih mogao s Marićem nekad, ako bude neka duga, pa da se prisjećam šta su ljudi govorili. Dakle, svojevremeno je karikaturu protiv Vojislava Koštunice napravio isti Predrag Koraksić Koraks. Uvek bio protiv mene, nikakav problem sa tim nemam. Nikada ga nisam tužio po ovom pitanju, niti bilo šta tražio, niti mi treba, bilo šta, neka rade šta god žele. Niti mene ima na karikaturi, mene ima u naslovu. Dakle, danas, a ne na karikaturi. Mene su novinari rekli da sam na tom, pošto ja to ne čitam, pa sam im poverovao. E sad, pogledajte, kaže Žarković iz vremena u tom trenutku zabranjuje i tera Koraksića s posla. I kaže, u tom kontekstu treba shvatiti i moj iskaz da je karikatura prevaziđena forma. Jer po meni slika Srbije nije danas crno-bela. Nije takva ni politička scena Srbije. Teško je držati nivo i domet karikatura koje su se obračunavale sa jednim anticivilizacijskim režimom. Smatram da se Koraksova genijalnost rasi po ilustrovanju dnevnih, ponekad efemernih događaja. I tako dakle, je prekinuta saradnja i Koraksić je otišao u danas. Tako ja, je. Ja je sam... bilo, kako je bio moguć Hitler ili Milošević, a posle toga kako nije bilo moguće s Koštunicom ja imao... i čitava ta rasprava. Danas, kao što vidite, to ide prilično slobodno i veoma sam ponosan na to. Ono što mi je važno oko toga da kažem, to je da uputim javni poziv svim funkcionerima Srpske napredne stranke još jedan put. Da ih zamolim. Ja ne mogu da utičem na njih da li će da koriste svoje pravo ili ne. Ali oni moraju da se razlikuju od... Ali evo, samo sekund. Demokratski samo sekund. Naslov. Mogu to posle komentarišem ako vi objasnite o čemu se radi. Dakle, naši ljudi moraju da se razlikuju. Ljudi iz SNS-a moraju da se razlikuju od Dragana Đilasa, Jeremića i svih ostalih. Kad Dragan Đilas traži hapšenje Dragana Jevučićevića, glavnog urednika najtiražnijih novina u Srbiji. Ubedljivo najtiražnijih novina u Srbiji. To niste birali ni vi, ni ja, već čitaoci u Srbiji. Kada traži zatvorenje Pink televizije, pretpostavljam, posle RTS-a najgledanije televizije ili najgledanije komercijalne televizije. Čije da skorašnji suvlasnik bio? Čije da skorašnji suvlasnik bio Dragan Đilas sa svojom firmom. 10% imao vlasništva. Do tada nije tražio zabranu te televizije. Danas traže zabranu te televizije. Mi to ne smemo da radimo. I zato pozivam ljude iz SNS-a i poslanike i ministre i članove naše stranke da nigde ništa ne govore protiv medija, da im odgovaraju na pitanja na pristojan način. Nisu mediji krivi. Ne postoji bezobrazno, bezobzirno i loše pitanje. I sam sam to naučio, iako sam bezbroj puta pogrešio. Postoji samo loš i glup odgovor. Potrudite se, date dobar odgovor. Kao što ću se i u svom slučaju truditi. I zato ću se truditi da ništa loše ne kažem ni o jednom mediju, da na svaki način pomognem da mogu slobodno da informišu javnost kako oni žele. Bilo da podržavaju vladu, bilo da su protiv vlade. To je njihov izbor. Bilo da su protiv mene, bilo da nekad podržavaju, nekad protiv, šta god hoće, kako god hoće. To je ono što je suština. Što se tiče onog prvog o čemu ste govorili, gospodine Mariću, ja sam se spremio za vaše gostovanje pošto mislim da na RTS-u u večernjem terminu nisam gostovao, ne računajući u toku izborne kampanje za grad, kada sam bio kao i svi drugi u jednom kratkom oku. Mislim da godinu dana skoro nisam gostovao, 10 meseci od januara.
nije ni važno. Pa sam sabrao da sam kao predsjednik Republike do sada imao 60 sastanaka sa različitim premijerima. Sa nekima po više puta, sa kancelarkom Merkel 5 puta. Samo od trenutka kada sam postao predsjednik Republike, ukupno 12 puta kao premijer i predsjednik Republike. Da sam se sa 25 kolega predsjednika sastao. Samo u terminu, u vremenu od kada sam postao predsjednik Republike. Ne zaboravite da sam se sastao sa Xi Jinpingom 5 puta, predsjednikom Kine. Koji srpski predsjednik, ne računajući Tomislava Nikolića, imao priliku pre nas da se sastane sa kineskim predsjednikom? Koji srpski predsjednik mogao da ugosti kineskog predsjednika ovdje? Nijedan. Koji srpski predsjednik je mogao da ugosti japanskog premijera? Jer kao srpski predsjednik sam ga ugostio. Kada je došao japanski premijer u Srbiju? Koliko godina imate? Koliko decenija je prošlo? Koji srpski predsjednik ili premijer je video indijskog premijera? Ja sam video indijskog premijera Narendru Modija, bio pozvan u zvaničnu posetu u Indiju i ugostio potpredsjednika Indije ovdje u Beogradu. Kada je izraelski predsjednik i koji je srpski predsjednik izraelskog predsjednika mogao da ugosti? Nijedan. Ja sam ugostio predsjednika Rivlina pre nekoliko nedelja. Koji srpski predsjednik je toliko puta ugostio Recepa Tayyipa Erdoana? Koji srpski predsjednik je arapskih lidera toliko ugostio? Koji srpski predsjednik je sve evropske lidere toliko puta video? Koji srpski predsjednik je afričke lidere toliko puta video i sa njima napravio? A iza svega toga, da to nije turizam i viđenje, već rezultati. Evo vam rezultati. Kada sam postao predsjednik vlade, negde oko 17,5-18 hiljada naših ljudi bilo je zaposleno u nemačkim kompanijama. Danas u nemačkim kompanijama radi 52.600 srpskih građana. 52.600 srpskih građana. Mislite da je to bilo moguće bez signala i nemačke države i bez razumevanja nemačke privrede da Srbija napreduje? U turskim kompanijama je jedva radilo oko 3.000 ljudi, danas radi više od 10.000 ljudi. U kineskim kompanijama gotovo da niko nije radio, danas radi između 12 i 13.000 ljudi. Ja naveo sam samo te tri zemlje. Sa Austrijom smo udvostručili našu trgovinsku razmjenu. To su rezultati svih tih naših susreta. To je ono što pravite. To je ono što pravite i zašto se borite za interese svoga naroda. A oni kažu da ugled nije dobar i da nikada nije bio manji. A koju smo ovakvu bitku mi izgubili, a da na nju nismo naterani? Ili primorani? Pa ni jednu. Jesmo mi doživjeli Međunarodni sud pravde ili oni? Jesmo li mi prihvatali izlazak iz Ujedinjenih nacija i predavanje štafete u ruke Evropske unije ili oni? Jesam ja podigao granicu na Jarenju i Brnjaku ili neko drugi? Čiji su to rezultati? Ajde da pređemo na ekonomske rezultate. Čitaću vam sad sve pažljivo, iznenadit ćete se i sami. Ja znam, naravno, koliko ljudi teško žive u Srbiji. Za razliku od njih, ja se ne stidim naših sela, naših domaćina, naših prigradskih delova, naših gradova. Ja idem tamo i razgovaram sa narodom. Meni ruke ne treba da budu čiste zbog toga što ću da se rukujem sa nekim ko je poljoprivrednik ili sa nekim ko radi u fabrici. Meni ruke treba da budu čiste i neumrljane i neuprljane kriminalom, kao što su neke mnogih od njih. A to da su mi ruke uprljali domaćini zato što rade u svojim stajama, štalama, zato što rade na zemlji, ja sam ponosan na to i dobro znam koliko Srbi teško žive. Ali da biste vidjeli koliko je Srbija u dobrom smjeru krenula i kako se dobrim pravcem kreće, pročitat ću vam samo neke podatke. Čiste kao suze, samo je polim. Sačekajte da čujete podatke. Kažete, pa plate nikakve. Saglasan sam, male su plate. Imali smo teške, velike probleme sa merama fiskalne konsolidacije. Morali da menjamo trajektoriju javnog duga, da smanjamo javni dug. Evo vam podatak. Plata 2012. godine 336 evra. Danas, u avgustu, prosečna plata 421 evro. U decembru će sad biti 445, u martu 470 evra. Pa izvinite, to vam je, kako god da izračunate, u najgorem slučaju za 25, a računajući decembar, 32% uvećanje. Za samo 5 godina, uprkos merama fiskalne konsolidacije, govorim o plati u evrima, ne u dinarima.
Dakle, govorim o plati prosečnoj u evrima, ne u dinarima. Da vidimo o poštovanju najsiromašnijih ljudi, onima koji primaju minimalac. Minimalac u njihovo vreme 2011. godina bio je 161 evro. 161 evro, danas 228 evra. Rast 41,6 evra. 41,6%. 41,6%. I kada Orbović kaže da je značajno unapređeno nešto, niko neće da prenese, svi ćute. Zašto? Zašto hoćemo da smanjimo socijalnu plata pređe 500 evra prosečna. Tada, ne kažem da je dobro stanje i tada ćemo želeti da idemo još jače, da idemo još snažnije. Ali je to mnogo bolje nego što je bilo. Sa 161 evra, koliko je bio minimalac tada, i sa 336 evra, koliko je bila prosečna plata, već smo danas, dakle, danas ili juče, na 421 evro prosečna plata i 228 evro prosečna penzija. Ja sam... Evo recimo... I oni će reći, samo sekund, imam još brojeva. Oni će reći, jeste, bila je 209 evra 2009. godine. Jeste. A već vam je pala 2010. i 2011. zašto je dinar gubio vrednost u odnosu na evro. I to kada ste to na silu partijskim dogovorim uvećavali urušavajući državnu kasu i javne financije. I zato sam zahvalan penzionerima koji su to dobro razumeli. Ljudima koji su odlično razumeli šta država radi i koji su imali poverenje u odgovorne ljude. I evo njima su vraćene... Nisu samo vraćene. I povećane. I povećane, naravno, između 8% i 13%. Ali ta generacija penzionera pretrpeva i ratove i sankcije. Jeste, zato više neće da trpi. Zato će sledeće godine ta generacija penzionera dočeka novo povećanje i to značajno povećanje, zahvaljujući našim dobrim fiskalnim rezultatima i dobrom rastu koji ćemo da imamo i sledeće godine. I to im i danas kažem. Pogledajte. Pogledajte, ne znam da li kamera može da uhvati. Ovo je realni rast bruto domaćeg proizvoda. Vidite da smo sve vreme u crvenom dok su oni na vlasti. Pogledajte, sa minus 3,1 do 4,5 ove godine u plusu. Pogledajte, ovo su oni, ovo smo mi. Pogledajte brojeve. Ovo vam je fiskalni rezultati. Pogledajte deficit. Mi smo išli ljudi na deficit od preko 2 milijarde i 450 miliona. Ljudi, ali razumete vi, u evrima pričam, ne u dinarima. Na taj deficit smo išli, a sad imamo suficit 91,5 miliona, zaključno sa oktobrom mesecu. Pogledajte kako vam ide stopa nezaposlenosti i kako vam pada. Ovo je stopa nezaposlenosti sa 25,5 na 11,9, stopa nezaposlenosti kod mladih sa 51,1 na 27,5. Pogledajte, a sve je sa Eurostatom dogovoreno. Pogledajte stopu zaposlenosti kako raste. Pogledajte kako se stopa zaposlenosti povećava. Ja sam vam dostavio, ne znam da li ih imate, one snimke da pokažete kako izgledaju fabrike širom Srbije. Ja ću svaku da prepoznam u svakom gradu. Znamo u reži, pa... Svaku sam od Kamena Temeljca do svake od tih fabrika u kojoj sam učestvovao. Dakle, učestvovao sam zato što je to posao, to je strast, to je želja. Time donosite ljudima, time donosite ljudima život. Time, pa u Staroj Pazovi, Pećincima, Rumi, više nemamo problema. Mali je broj nezaposlenih tamo. To imamo još mnogo da radimo oko infrastrukture. Inđi, tamo imamo mnogo toga da radimo oko infrastrukture. Ovo smo PKC bili radili. Ovo malo pre bio PKC. Ovo je Tigar Tires. To je rađeno još ranije. Rađeno još ranije i uspešno urađeno. Mitros u Sremskoj Mitrovici smo uradili, kao što znate. Doveli smo Austrijanca, sad ubijte me. A smo to uradili isto, pogledajte kako je izgledalo, pogledajte danas kako je izgleda veličanstveno. To smo uradili i u Šidu. Doveli smo naše ljude iz dve kompanije. Đurđevića i ovog iz Agropapuka. Pa su i to tamo oni uzeli, pa sad i u Šidu. Imamo isto tako Srem Šid kao što smo imali u Sremskoj Mitrovici. U Subotici više nemamo, ne možete koga da zaposlite. Sad ljudi traže iz nemačke kompanije da migrante zapošljavaju. Ne možete. Ne vredi ljudi. Jednostavno ne vredi. To su sve rezultate. To su stvari koje smo radili. Ima li ovakve inostrane investicije bilo koja zemlja u regionu? Ne. Govorilo se ranije da ima Rumunija, Mađarska. Evo da vam pročitam. Ali Hrvatska nema. Bosna nema. Prvih šest meseci ove godine. Samo je Rumunija ispred nas. Rumunija je, kao što znate, tri puta veća od nas po broju stanovnika. Ona ima 2 milijarde i 734. Mi u prvih šest meseci 1 milijardu i 405. Bosna i Hercegovina, koja, složit ćete se, nije 7 puta manja od nas,
možda je dva puta manja i to je pitanje. Ona ima 231 milion, mi milijardu i 405. Pošto je ovo za CEFTA i za to Kosovo 88, pa nisu oni manji 16 ili 17 puta od nas. Nije realno. Hrvatska ima 867 miliona, mi imamo 1.405. Prošle godine je prednost bila još veća, članica Evropske unije. Bugarska ima 359 miliona, Slovenija 432 miliona, mi milijardu i 405 miliona. Govorimo za prvi šest meseci ove godine. Evo zvuk. Evo zvuk. Evo ja sam... Da najavim ljudima. Da najavim ljudima, ovo ćemo uskoro deliti po Srbiji. Tako je, ovo je 150 stvari koje smo uradili u prethodnih nekoliko godina. Ljudi će moći da vide, podelit ćemo uz neke novine, odštampat ćemo to kao stranka koju i dalje vodim, dakle, i pokazat ćemo u svim oblastima koliki smo napredak napravili. Mi recimo u zdravstvu. Mi smo bili poslednja zemlja u Evropi. Danas smo ispred 8 zemalja Evropske unije. I dalje nisam zadovoljan. Ne samo da nisam zadovoljan, nego sam ljut i besan što znam da mnogo para trošimo i bacamo i da se ne zna gde su i da ne znamo gde nam je potrošni materijal, da ne znamo koliko gaza imamo, koliko flastera imamo, koliko injekcija imamo, da ništa od toga ne znamo. Da mnogo novca trošimo, da nam je to petina ukupnog budžeta i tako dalje, ali smo dramatično napredovali. I od X noža i gama noža i kliničkog centra u Nišu i ovoga što smo počeli da radimo u Beogradu i ovoga što radimo u Novom Sadu, Kragujevcu, svuda. Ali mora da bude mnogo bolje. Ovde ćete u svim oblastima ljudi moći da vidite. Ja sam ponosan jer kad imate knjigu u kojoj pokazujete samo deo onoga što ste radili, onda znači da niste gubili vreme. To je ta stvar koja je za mene važna. Ali... Tvoj politički protivnik, na primjer Vuk Jeremić, kaže nikad ga neće primiti Angela Merkel, a posle nekoliko dana ti odeš kod Angela Merkel. Imamo jednu situaciju kad Boris Tadić priča kako je on bio ugledan u svetu, a imamo fotografije su objavljene ovih dana u novinama kako je na sajmu tehnologije u Hanoveru 2012. jurio Angelu Merkel da se pozdravi. Da ne pominjemo onaj njegov poslednji susret kad ga je pustila niz vode. Zvanično. Je to zvanično, taj poslednji susret kad je mu pročitala presudu? Nije mu ona čitala presudu, ona mu rekla šta misli. O njemu i njihovoj politici, ne zato što se ona danas slaže sa mnom i sa mojom politikom prema Kosovu, naprotiv. Ona se tome žestoko suprotstavlja, ali ona poštuje ljude koji imaju svoju reč i poštuje ljude koji kažu istinu u lice. Šta mislite koliko noći nisam spavao pre nego što sam Angeli rekao šta je to što mislim oko Kosova? Znajući da će da mi kaže da se ne slože sa tim. Šta mislite, je to lako? Pa nije lako. Ideš kod najmoćnijeg čoveka u Evropi, kod najmoćnije žene u Evropi. U čemu može Srbija se porediti sa Nemačkom? Kad pričamo o ekonomiji i politici. Možemo drugim stvarima, ali u tome ne možemo. Ali malo je paradoksalno da recimo najviše je nemačkih investicija u Srbiji. Nije ni malo paradoksalno. Prvo, Nemci su... A da Nemci su tako čvrsti oko Kosova. Evo vidimo kad se pojavio tračak nade, signali iz Amerike da je moguće razgraničenje podela Kosove, da i Srbija nešto dobije. Kad je izgledalo da je to na domak, onda su smo čuli iz Nemačke jako čvrste stavove. Dobro, nije samo da je nešto od toga bilo na domak. Prvo smo čuli vrlo oštre stavove i vratit ću se i na drugačiji način na neke druge što su nešto radili. Ajde mi sad tu prvo kažemo šta se stvarno događalo. Ja sam smatrao... Odakle je ta ideja potekla? Prvo ja sam smatrao. Ja sam krivac. I ne treba nikog drugog da optužuje bilo ko za bilo šta. Ja sam taj koji je želao da izvučem najviše za naš narod. I koji sam želao da se borim za naš narod. Zato što ovi pre toga su pomalo se radovali nezavisnom Kosovu, čekali da prođe vreme, da prođe još jedan dan, da plaše nekakvim starim, novim radikalima sve druge u Srbiji, da će kugla zemaljska da padne ili ne znam šta već, a da oni mogu da nastave da kradu i da mogu da nastave da pljačkaju. I to je jedina politika koju su vodili. Ja sam došao
kada smo usvajali Briselski sporazum, znao sam da će nam Briselski sporazum, kao za Srbe u Republici Srpskoj, Dejtonski sporazum, biti nešto za što ćemo se hvatati i držati u godinama koje su pred nama. Mi smo imali 5 godina u kojima smo sačuvali mir, sačuvali stabilnost, koliko toliko u sve probleme i sve incidente kojima su naši Srbi bili izloženi na Kosovu i Metohiji. Ja sam rekao, hoćete kompromisno rešenje i znajući da danas živi više od 90% Albanaca na Kosovu i Metohiji, koji Kosovo doživljavaju kao nezavisnu državu, znajući da su najmoćnije zapadne zemlje sveta, dakle već priznale nezavisnost Kosova, ajde da pokušamo da napravimo dogovor, istovremeno želeći da za Srbiju izvučem najviše. Jer vi ljudi morate da razumete, kao što Srbi nikada neće da razumeju, ili se prave da ne razumeju neki u političkoj sferi. Dakle, nije ovo više 2000-ta, nije ni 97-a. Mi smo imali i 2004-u i 2008-u proglašenje nezavisnosti, i 2009-u izlazak iz Ujedinjenih nacija i 2010-u poraz. Ne pred Haškim tribunalom, već pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu, to nije Haški ad hoc tribunal, to je potpuno... Koji je presudio da je proglašenje nezavisnosti u skladu sa... Najgluplje pitanje koje je postavio baš taj Jeremić o kojem govorite, baš Đilas i baš Tadić, u istoj stranci su bili, to je sad jedna stranka pocepala na 15 delova, pa sad glume kako su ujedinili, jer bi ponovo da pljačkaju, što ću opet posle da pokažem. Dakle, i 2011. vam oni postavljaju granicu na Jarinju i Brnjaku. Pa jesu oni hapsili ljude koji su spaljivali tu granicu? Jesu li Milomir ili nisu? Odgovorite mi na pitanje. Bilo je i mrtvih. Ne znam da li je bilo mrtvih, ne sećam se da je bilo jedan mrtvih. Jedan pripadnik Rosova je poginut. Ne sećam se toga. Ne sećam se toga. Moguće je da ja to nisam dobro zapamtio. Ja vas pitam da se sećate da su gonili Srbe koji su spaljivali granicu između Srba i Srba. I u centralnoj Srbiji i po Kosovu i Metohiji. Evo ovde pojavila se jedna izjava Wolfganga Ischingera da je još 2012. Boris Tadić sa Tačijem sklopio sporazum koji je otprilike kao briselski sporazum, ali da su, on je rekao Ischingeru, Rusi bili protiv toga, pa je on povukao taj sporazum. A onda je sad to demantovao. Tadić je to demantovao, ja da ulazim u to stvarno ne mogu i ne bi bilo fair. Za razliku od njih, koji su uvek na strani stranaca, ja nikada pred strancima ne napadam Srbe. I nikada ne napadam svoje političke protivnike. Mogu da zamislim... A vi ste videli kada su se oni albanski novinari obrušili na mene u Briselu. Bukvalno se obrušili. Da nisam hteo da napadnem ni Jeremića, ni Đilasa, ni Tadića, niti bilo koga drugog. Ne pada mi na pamet. Šta mislim o njima, reći ću im ovde u Srbiji. Šta sam mislio kada je to moja obaveza bila kao premijera, išao sam u Narodnu skupštinu, redovnije od bilo kojeg njihovog i premijera, ministra i svakog drugog, i pobeđivao ih u svakom od tih duela. E sad. Oni su za nas doneli mnogo gora rešenja od tih. Ali sve to po strani. Situacija za nas je svakako loša. I mi Srbi moramo da razumemo da čak i ako se dogodi da sutra ne budemo poraženi. A ja sam danas siguran i ponosan na naše ljude koji su se borili i znam da nismo poraženi jer smo se mi borili protiv sile. To je kao David protiv Golijata. Vidjet ćemo, ali šta god da bude, samo mi ne treba da se uljuljkujemo i da mislimo da smo mi zbog nečega postali mnogo veći i mnogo važniji. Već moramo i dalje da tragamo za kompromis. Da se borimo za kompromis. Ako vi maštate i ako vi mislite da će Kačanik za 3 godine ili za 30 da bude srpski, ja vam kažem, grešite, a vi me ubijte zbog toga koliko god hoćete, iako to niko ne voli da čuje. I zato je malo realnosti, malo ozbiljnosti, malo odgovornosti više nego potrebno i dobrodošlo nama Srbima i da dobro razumemo svoje pozicije. Pogledajte Hrvate u Bosni. Zato što su neki njihovi krugovi uvek govorili da je cela Bosna crvena Hrvatska
i da treba Hrvatska do Drine. I da treba i Hrvatska do Drine i da nikada ne treba cele Bosne se odriču. Na kraju im je ostalo ovih 9 opština Herceg Bosne. A onda su i muslimani iz Sarajeva izabrali hrvatskog predstavnika. Ne mogu da se mešam u te stvari, neću o tome da govorim. Ali pogledajte samo kakav je egzodus hrvatskog naroda iz Bosne i Hercegovine. A gde su Hrvati iz Vareša? Ako vam danas ima većinu u Kiseljaku, Fojnici, u Vitezu, Busovači, u Vitezu još malo, u Busovači više nemaju, u Novom Travniku nemaju, u Bugojnu ih ima 10%, u Uskoplju ili Gornjem Vakufu izgubili, u Kaknju skoro da ih nema. Dakle, pogledajte čitava cena, u Usori skoro nigde sam u samom Žepču. Pogledajte, bilo je Hrvata 761.000 po popisu 1991. godine. Ubedljivo su najmanje stradali u Bosni i Hercegovini. Stradali su najviše Bošnjaci pa Srbi. 50.000, koliko god. Mnogo je stradalo Bošnjaka, mnogo je stradalo Srba, mnogo i Hrvata, ali mnogo manje nego Hrvata i Srba. Nego Bošnjaka i Srba. Dakle, nije rat bio taj koji ih je otarao, već druge stvari. Po popisu 761.091. 540.000 po popisu iz 2013. što je bilo pretarano. Danas, reći vam Hrvati, teško da ih je preko 400.000, ja kažem, plašim se da je i ta brojka apsolutno nerealna. Čak i u Srbiji nisu razumeli tvoju inicijativu za rešenje. Pre svega u Srbiji nisu. Pre svega u Srbiji nisu. Ni u crkvi, ni u opoziciji. Kako ko i u crkvi, što se tiče ljudi u opoziciji, nisam očekivao da razumeju. Jer oni se hvataju... Evo, opozicija nije htjela da učestvuje u unutrašnjem dijalogu o Kosovu. Pa učestvuje svaki dan. Učestvuje svaki dan sa svojim genijalnim idejama. Te genijalne ideje su čekajte Srbi dok svi nestanemo i da se mi vratimo na vlast, da vas vratimo na 25% nezaposlenih, da vam još jednom uništimo sve fabrike, da još jedan put sve pokrademo i opljačkamo. O kome vi govorite? Vi govorite o tome, ljudi govore o ne znam čemu. Evo, ja sam donio samo jedan papir da vam pokažem. Između 2008. i 2012. poslovni prihodi, 4 kompanije lidera Vuka Jeremića, dakle, odnosno njegovog lidera Dragana Đilasa. 4 kompanije su Multicom grupa, Direct Media i Motion Production. To su oni koji su nam ostavili ono đubre sa pacovim u Pionirskom gradu u Beogradu, dakle, gde je trebalo naša deca da se igraju i sve drugo. I Ovation. Ja sam vam doneo da vidite. Dakle, njihov prihod od 2008. do 2012. te 4 kompanije je 32 milijarde. 782 miliona 416 hiljada. Neto dobit je preko 40 miliona evra. Dakle, neto dobit je preko 40 miliona evra. Prihodi 300 miliona evra. 300 miliona evra za vreme dok je gospodin gradonačelnik Beograda. 300 miliona evra, izvolite, pa molim vas, pogledajte, i ti ljudi hoće da vladaju. Ti ljudi hoće da vladaju. Šta biste mi danas uradili, ova deca bi me ovde s pravom obesila da imam 3 miliona evra prihode moje firme, a ne 300 miliona evra da mi firme imaju prihoda dok sam ja predsednik Republike. Zvanični podaci, uzmite to Mariću, ja ih imam. 300 miliona evra. 300 miliona evra za 4 godine vladavine. Nisam vam ni čitao što je od 2003. od 2007. jer je bilo mnogo manje. Nego kad je napredovao u Demokratskoj stranci, kad je došao do zamenika predsednika Demokratske stranke, 300 miliona evra prihod preduzeća. Šta radiš sa 300 miliona evra? Pa bi da vodiš zemlju. Pa da bi da vodiš zemlju da bi opet imao 300 miliona evra. A da radnici gladuju. Da sirotinja se jedva prehranjuje. Da minimalac vratite na 161 evra. Da prosečna plata u Srbiji bude 330 evra. E, borit ću se protiv takvih i borit ću se protiv onih koji vladaju i imaju 300 miliona evra prihode. 300 miliona evra prihode da imaš, a da vladaš. Evo, pa šta je to? Evo, ovde su Twitter, na primjer, ovde su sabrana dela. Ma kakve veze to ima sa tim, Mariću? Šta me briga za njihova sabrana dela? Odgovorit ću na svako od tih sabranih dela. Kažite mi, šta tu nije istina? Evo, sabrana šta dela to neko radi, Dragana pa dobije 300, Đilasa. Šta to neko radi pa dobije 300 miliona? Da, ali on napada Aleksandra Vučića zbog pisma u koverti SNS-a. Koji je SNS platio?
SNS platio pošteno. I problem je što ti obaveštavaš penzionere da su im vraćene i povećane penzije. Je to krivično delo? Izgleda da sam počinio krivično delo. Što sam se pohvalio dobrim rezultatima i što pre svega se zahvaljujem divnim penzionerima na tome što su morali da izdrže sve moje teške mere, a koje su rezultat ovog lopovluka od 300 miliona evra, koje su rezultat nesposobnosti vlasti i koje su povećavali penzije i plate, da nisu imali, da su imali najgoru ekonomiju u Evropu, da su na partijskim sastancima to povećavali. Ja vas pitam, je li ovo što sam ja rekao tačno ili nije? Jel vi razumete o čemu pričam? Ne pričam o 300 miliona dinara, Mariću. Pa nisam ja, evo vam ga govore Grujevski, da ide u zatvor. Jel tako? Evo, pa zašto evo vam ga, Grujevski... samo sekund, sačekajte. Evo vam ga kompletan slučaj Tadić. Isti Mercedes-Benz. Istog Mercedesa Tadić nabavio kao i Grujevski. Za iste pare. Evo vam kompletan fajl. Evo, svim potpisima, direktor BIA, generalni sekretar predsjednika Republike, svi su ovde. Na isti način je preko BIA kupljen. Preko BIA, bez javne nabavke, bez ičega, 600.000 blindirani Mercedes za Borisa Tadića. Šta se treba ja da gonim Tadića u zatvor ili nadležni organi da ga gone u zatvor? Pa to je ostalo državi. Što da ga gonim u zatvor? Što da ga gonim za ovo u zatvor? U Mercedesu koji je kupio Grujevski. Čekajte, ali što da ga gonim za ovo u zatvor? Ali na potpuno isti način, evo vam ceo predmet, isto kao Grujevski, copy-paste, sve isto što je zašto je Grujevski osuđen 2 godine zatvora. A šta vi mislite, da ga gonimo gde on nema protivpravnu korist? Pa nije tu Tadić imao protivpravnu korist nikakvu. Ostalo je to državi. A potpuno isto urađeno. A mislite da ne može da ide? Hoće Evropa da aplaudira, da ga uhapsimo sutra i kažemo, idi 2 godine robije, napravio se isto što i Grujevski. Potpuno isto, copy-paste, isti novac, sve isto, 600.000 evra. Sve isto. Bez procedure, bez ičega. 600.000 evra. Pa, šta sad radimo? Ali to ostalo državi. Nema njegovog protivpravnog sticanja imovinske lične koristi. Ali za ovo, za 300 miliona, ili za ovog lopova Jeremića, 7,5 miliona evra ne zna odakle da objasni. Ali ima, vidim, i svetskih nadležnih organa, da, ali ima evo, i drugih nadležnih organa koji će time da se prati gde se ti krećeš, da li su posete privatne, službene. Kaže da sam to bio, su kaže, snimci sa da ulice. Kaže, vidim da... Čekaj, to mobilne telefonama te slikaju po ulicama i šalju njemu. Ljudi moraju da znaju u Srbiji jednu stvar. Da, sigurno šalju njemu. Toliko je poznat i popularan da svi njemu šalju. Negde je rekao, kaže, bio sam u Đenovi, nisam nikad u životu bio Đenovi. Nikad u životu. Čak ni na onoj utakmici poznatoj nisam bio. Bio sam u Zagrebu na maksimalu, Đenovi nisam bio, da budem iskren. Valjda sam bio dovoljno mator da ne idem u Đenovu u tom trenutku. Ali na sve gde idem privatno, nikada nisam otišao državnim avionom. Nikada. Apsolutno nikada. Ali šta ćete, to je valjda oni polaze od sebe. Polaze od sebe, znaju šta bi oni radili, znaju kako su se bahato ponašali. Pogledajte hotele u koje je išao Jeremić, pogledajte u hotele koji idem ja, kao predsednik. Pogledajte koliko ljudi su oni vodili za obezbeđenje, koliko ljudi vodim ja sa sobom. U bilo koji put u inostranstvu. Na bilo koji put. Evo da završimo. Ja mislim da ljudi to vide i da to ljudi slučaj znaju. Slučaj Nikole Grujevski. Po svaku cenu su neki mediji u Beogradu hteli da dokažu da si ti, Nikolu Grujevski... Ja sam glavni jatak. Jatak si njegov, da si ga ti izvadio iz Makedonije. Onda su počeli da napadaju politiku koja je objavila na naslovnoj strani da je Grujevski pobegao preko Makedonije. Pobegao je preko, nije preko Makedonije, preko Albanije. Ne, preko Albanije. I sad su napadali politiku zašto preko Albanije. Jer je trebalo da se dokaže da je pobegao preko Srbije i da si mu ti bio jatak. Šta se zapravo desilo? Ajde vas ja pitam, pošto sam ja video tu mrežu čudesnu. Kako je on bežao? Pošto sam ja video tu mrežu koju su oni napravili medijski, pa kažu da se pitaju Albanija, Srbija, Crna Gora. Zašto se pitam? Ne, to je Karl Bilić rekao. Karl Bilić je rekao... Svi oni koji podržavaju... Da, vi svi na odgovornost... Svi oni koji su na platnom spisku i na ovoj grupi, ne kažem za njega, verovatno i on, ali nisam siguran, koji su na različite načine podržavaju Zajeva i tako dalje. Kaže da se pitaju Albanija, Crna Gora i Srbija. A za šta da se pitam? Aj, pitaju, recite mi za šta da se pitam. Aj, prvo pitanje, kako je Grujevski izašao iz Makedonije? Kaže ličnom kartom. To je objedno... Čekaj, moje pitanje. Jel vi njega ste gonili ili ga niste gonili? Jeste li vi gonili u tom trenutku Nikolu Grujevskog ili niste? A sad ćete čujete pravu istinu. I vi, deco, ovde, a i svi drugi.
Dana 11. tokom noći mi nemamo zvanične podatke, ali procenjujemo između 1 i 2 posle ponoći. Lice Nikola Grujevski ulazi na teritoriju Albanije. Ulazi na teritoriju Albanije, legitimisalo se, ulazi u pratnji dva lica mađarske nacionalnosti. Zatim ulazi u Crnu Goru preko prelaza Bozoj. Božaj, ne znam već kako se to zove ili kako. Božaj. Kako god već. Ponovo ulazi sa normalnim dokumentima, ličnom kartom i čuvenim pasavanom dodatnim. Koji je dobio u Tirani koje je dobio u mađarskoj ambasadi. Dana 11.11.2018. u 22.27. Nikola Grujevski ulazi u Republiku Srbiju preko GP Gostun s regularnom ličnom kartom, izdatom u Skoplju, u pratnji lica Jožef Zoltan i lica Feleđi Hazi, nije ni važno. Dana 12.11. u 5.11. času, dakle bez odmora, verovatno voze, imenovano lice je napustilo teritoriju Republike Srbije na GP Horgoš, pritom se legitimisalo sa travel document ili pasavan serijskog broja 100.501 izdat u Tirani na ime Grujevski Nikola uz ličnu kartu i u pratnji lica sa diplomatskom potnom ispravom u svojstvu vozača diplomatskog vozila. Zašto ovo sve govorim? Da bi ljudi razumeli. Tek dana 13.11. Znači, dakle, u tom času ne postoji poternica? Nikakva poternica, nikakva potraga, ništa. Tek dva dana kasnije, 13.11. u 19.35. od strane Interpol Skoplje dostavlja nam se međunarodna poternica na imenovano lice. Dakle, mi da smo zaustavljali Nikolu Grujevskog, značilo bi otmicu s naše strane. Čak je i Zoran Zajev rekao da on možda otet. Oni tek 14.11.2018. nakon internih provera, predmetna međunarodna poternica je uneta u sistem UPA Srbije. Dakle, tri dana kasnije. Pa koga vi zavitlavate svi? Tražite od Srbije da hapsimo lica za kojima nema potrage i poternice. To hoćete od Srbije. Šta smo mi, divlje pleme? Divlja zemlja da hapsimo ljudi za kojima nije ni potraga raspisana. A kamo li međunarodna poternica? Jel to od Srbije očekujete? Umesto se pitate, a koga ste vi pustili i zašto ste ovoliko čekali da poternicu raspisujete? I šta mislite zašto nisam odgovarao ovima na domaćoj sceni u Srbiji? Čekao sam. Čekao sam da se ispucaju sa svojim jalovim i tupavim napadima, da pričaju gluposti po svim novinama sve vreme, da bih onda izašao sa činjenicama. I kakve to veze ima? Sve je urađeno u skladu sa zakonom i u Srbiji i u Crnoj Gori. I šta ćemo sad? A pokušali su da od toga naprave aferu, da ga je Srbija krila, da je iz Makedonije... Zbog velikog kriminala za koji Tadić sutra treba da ide potpuno isti način u zatvor. I šta sad? Koji možete svakom da... Ali u to neću da ulazim. U taj deo neću da ulazim, to je pitanje Makedonije i njihovih stvari. Kad si poslednji put kontaktirao sa Nikolom Grujevskim? Čuo sam ga poslednji put, da se sećam. Ranije smo češće kontaktirali. Poslednji put kada su bili nemiri u Sobranju. On me je pozvao iz Beča i zamolio me, rekao, ako možeš, Aleksandre, da pozoveš narod i ljude u Skoplju na mir, na smirivanje situacije. Oni imaju poštovanje prema Srbiji, prema tebi. Ja sam rekao, nema problema, to ću da uradim. I možda smo se još jednom čuli, ali verovatno je bilo nešto oko Evropske narodne partije. Nažalost, nisam s njim u nekom bližem kontaktu. Evo, nažalost, a inače ovih dana ga svakako nisam čuo, ni njega, ni bilo koga od njegovih ljudi. Bio sam sa Zajevom 4 ili 5 puta u kontaktu. Mislim da smo relativno normalne odnose uspostavili. Srbija nema nikakvih pretenzija ka Makedoniji. Jedna od retkih zemalja sa kojom oni, ili bivši Jugoslovenskoj Republici Makedonije ili Severnoj Makedoniji, ja više i ne znam kako da kažemo, da ne pogrešim, da nekoga ne uvredim. Koja je priznava makedonsko ime kako god hoće. Da, mi smo pitali njih kako hoćete da vas mi priznamo, mi smo tako i uradili. Mi smo tako priznali. Tako je, mi smo to tako i uradili, tako da mi nemamo nikakav problem u odnosu prema Makedoncima. Oni su nama jedan od najbližih naroda.
zaista jedan od najbližih naroda i imaćemo najbolje odnose sa njima i u budućnosti. Evo, na naslovnim stranama novina, na marginama... Ali ja nisam, Mareću, došao u prelistavanje štampe. Ako imate neko ozbiljno pitanje... Ali Trump mi je rekao, Srbi su veliki narod. Kako je došlo do susreta sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom? Pa bili smo na 10 metara jedan od drugog. Evo, ovde kaže 25 ljudi je čuo taj razgovor. Ja sam to procenio 20-25 ljudi, zato što su se ljudi tiskali oko njega, ne oko mene, svakako želeći da se rukuju i pozdrave sa njim. Tako je tih 20-25 ljudi čuo. I to su bili sve predsjednici država i premijeri. Tako su to čuli. Ti ljudi i mene poznaju, naravno, i tako su prepoznali. Da li su Amerikanci se složili sa planom za Kosovo? Mi, koji pamtimo dugo, sećamo se kakvih sve problema je bilo u oči Dejtonskog sporazuma. I napuštali su razgovore u Dejtonu i Tuđman i Izetbegović. Izgledalo je 3-4 puta da je stvar gotova, da je propalo. Da li je moguće da se ovi razgovori obnove i da ponovo ono rešenje u kojim će svi pomalo biti zadovoljni, nezadovoljni, da se sprovede do kraja? Jer ti veruješ da je to moguće, da se obnove ti razgovori? Mariću, ja ću da dam sve od sebe dok sam predsednik Republike, da se borim, da ostane mir i da ga sačuvamo. A to neće ostati ukoliko svi budu u regionu i nervozni i histerični, neki dožive sebe kao gubitnike, niko ne sme da bude gubitnik, jer to stvara nervozu. Jer onda se sanja revanš i to izaziva i... Svaki rezultat sutra je opasnost. Ako izgubimo, loše, a ako pobjedimo, ne smemo ni previše da se radujemo. Jer moramo da brinemo i o svom življu na Kosovu i Metohiji. Evo, ovde smo čitali šta naši mediji govore o tebi. Ali onda sam ja gledao hrvatske kanale, gde Davor Ivo Stier, doskorašnji ministar inostranih poslova, govori kako je Evropa po nalogu Rusa i Angele Merkel dala čitav region Vučiću, koji će se nametnuti kao lider u presoblju Evrope, pošto evropske integracije, to nastavlja birokratija u Briselu po inerciji, ali da postoji strah od proširenja i da će ove zemlje Zapadnog Balkana ostati presoblje Evrope i da je to povereno Vučiću da vlada. Tako govore još neki lideri u regionu. Još nešto je rekao Ivo Davor Stier, ali... Naravno da to nije istinito. I za razliku od nekih drugih, ja nikada nisam rekao da smo mi lideri u regionu. Ono u čemu mi treba se takmičimo, to su strane direktne investicije. To je da dalje smanjujemo nezaposlenost, da dalje povećavamo plate i penzije, to je naš posao. Čim kažete da ste lider, svi će biti protiv vas, zato što tu postoji... Ali bilo je na čelu Srbije ljudi koji su ranije govorili da je Srbija lider u regionu, a mi smo bili 100 i neko mesto po listama Svetske banke. Čak i na listi Svetske banke za koju nas sad kritikuju da smo pali 5 mesta, mi smo danas 48 i u njihovo vreme smo bili 93. To nam je bio najbolji plasman. Ne, preko 100. Da, ali najbolji plasman nam je bio 93. mesto. Tako da znate, to je, ali kako da vam kažem, takvi smo bili lideri. Meni ne treba da budem bilo kakav lider, niti bilo kome od nas je to potrebno. Imamo dobru vladu, premijerku koja dobro radi. Ima tu naravno mesta za brojne izmene, ukoliko i kada to premijerka odluči ili će to na izborima biti odlučeno. U svakom slučaju, mislim da su dobri rezultati postignuti. To je ono što je najvažnije. Što se tiče regiona, živimo u komplikovanom regionu. I nismo ni mi svima slatki, iako se trudimo da ili samo odgovaramo ili nekad čak i ne odgovaramo. Ivo Davor Stier je jedan drugi tekst napisao pre nekoliko meseci koji je bio ozbiljnija analiza i reč je o čoveku koji se temeljno bavi Srbijom. Nije glup, nikako nije glup. On je unuk, kao što znate... Zamenika Maksa Luburića. Zamenika Vjekoslava Luburića, Vjekoslava Maksa Luburića, ustaškog zapovednika logora Jasenovac. Čovjek je vrlo inteligentan, vrlo obrazovan. Ne treba ga podcenjivati i on uvek ovu novu Srbiju, snažniju Srbiju doživljava kao ozbiljnog protivnika Hrvatskoj, za razliku od nekih ranijih
Srbije, koje je nazivao slabim i jalovim. Neki drugi ljudi u regionu, u Hrvatskoj su me proglasili za teroristu zajedno sa Aleksandrom Karađorđevićem. Evo, videli smo ono, film je napravljeno. I na filmu i u knjizi. Ovekovečili su me. Znači, ti si jedan od okupatora Hrvatske i Aleksandra Karađorđevića. Nisam ništa okupirao, ali došao sam na listu terorista. Kadri Veselji je rekao da sam ja jedini neprijatelj nezavisno Kosova. Rekao je najveći neprijatelj. Najveći i jedini neprijatelj. Da. Je rekao najmoćniji čovjek među Albancima. Ne znam šta je rekao ono Komšić za mene i Bakir. Ali Bakir Izetbegović isto govori ovdje. Pa dobro, to je običajno. Ali ja ne mogu o njima da govorim i neću da govorim ništa. Naše je da radimo svoj posao, da budemo uspešni, da radimo vredno, jer bez rada nećemo moći da budemo uspešni. A ja sa svima njima želim da razgovaram, da sarađujemo i da uradimo sve što možemo da očuvamo mir. Ali vrlo je krh mir ovdje na Balkanu. Sjećamo se A u isto vrijeme su me u Srbiji svi proglašavaju, dok svi oni govori da sam im ja najveći neprijatelj, oni kažu da sam izdajnik i da ne štitim dovoljno srpski interes. Ali evo, mi znamo da umalo nisi linčovan u Srebrenici, da si ti kao odgovor na to dočekao i Bakira Izetbegovića i članove predsjedništva. Proveo si kroz Sremsku Mitrovicu, doživjeli su pauze, bili su na Kalemegdanu. Izgledalo je da će tu nešto da se stvori, međutim, vrlo lako se vraćamo na ono staro. Kao što si se na mostu sreo sa Kolindom Grabar-Kitarović, predao je sveće i sve izgledalo da će... Prvo, to je formalna stvar. Suštinske stvari se ne menjaju ni lako, ni brzo, ni jednostavno. Mržnja koja postoji i neko je rekao u stvari i kad imam 100 godina i koliko god sam star, uvijek će mi najlepši i najvažniji dan biti sutra. I zaista se trudim da se tako ponašam. I razmišljam o budućnosti. I mnogo je mržnje i kod nas i kod njih. Čini mi se da kod nekih od njih ima više. Oni se pravdaju da je to samo predizborno, da će oni da vrate na staro, međutim, tu se ništa ne... Ne, ne pravdaju se oni. Oni misle da sve što oni kažu nama da je to tačno, da je to ispravno, a da kada mi odgovorimo da je to velikosrpska propaganda, da je to naše divljaštvo i da zato moraju da nas kazne. I govorimo mnogima. Ali mi moramo da uđemo, kako ja to neretko kažem, i u njihove cipele, da razumemo zašto su neki od njih povređeni, da poštojemo njihove žrtve. Oni smatruju da Srbija nije dovoljno kažnjena. To je tačno. Jer tek kada poštojemo njihove žrtve, moći ćemo da štitimo i sobstvene žrtve i da im odajemo pijetet i poštovanje i da pokazujemo da nećemo da zaboravimo na naše žrtve. Tako da, ja mislim da su to važne stvari i čini mi se da to neki ljudi u regionu razumeju, ali mi ćemo morati da imamo sve bolje odnose. Što se Hrvata tiče, koliko god oni govorili i činili sve protiv nas, i ja sam tu imao gorka iskustva, to jest moj otac, moja porodica, ali veoma gorka iskustva, čak i u poslednjem ratu sve naše kuće su spaljene. U prethodnom ratu, da ne govorim, tragedija je bila mnogo, mnogo veća. Ali mi sa Hrvatima, ukoliko želimo da preživimo, moramo da imamo mnogo bolje odnose. I jedni i drugi. I to će oni razumeti. To će oni morati da razumiju, baš kao i mi što ćemo morati da razumemo. Ja želim da napravimo tu osovinu sever-jug, mirovnu osovinu između Srba i Albanaca. Plašim se da mnogi u Srbiji ne razumeju, zato što volimo čim nam je voda ispod usta. A danas nam je voda ispod usta. Čim vi možete da vam je glavna primjedba da li vam je grad suviše okićen, ja vam kažem, bit će još bolje okićen. I svake godine će biti sve bolje okićen. I još je veće jelke imati. Imaćemo sve veće i bolje i više nego što smo imali prethodne godine, će dolaziti sve više turista i više novca će da troše i u Nišu, Bugari, i u Beogradu, i Turci, i Kinezi, i svi ostali, i u Novom Sadu, svi oni koji dolaze, dakle, i ulagaćemo sve više. Ali kad dotle dođete, onda vi vidite
kada to postaje problem, onda vi vidite da bi Srbi ponovo da dočekaju razlog da pokažu snagu i mišići. Ja ne bih to. Ja ne bih. I ono što snažimo našu vojsku i policiju, ne snažimo zbog pokazivanja mišića, već da možemo preventivno da delujemo kao odbijajući faktor. A ne zato što mislim da nam je bilo šta od toga potrebno. Evo, Vuk Jeremić kaže da nama to oružje ne treba i da ćemo mi, kaže, da li će Srbiju rusko oružje koštati američkih sankcija? Da ćemo... Pa kako? Ja sam mislio da je on rusofil. Pa ne znam, evo, kaže da ćemo dobiti od Amerikanca pa sankcije mislio, zbog MIG-ova, zbog S-300. Mi smo sve to nabavljali pre, i sve naručivali, nije sve stiglo, sve naručivali pre nego što su Amerikanci uvodili sankciju. A sad ako će da nam uvode i zbog toga što smo naručivali pre toga, to je druga stvar. Sve smo to naručili pre toga. Ima još stvari da stigne, ali smo naručivali pre toga. Ali nisam znao da je Vuk Jeremić branilac interesa američkih sankcija. Sam mislio da on Rusima se predstavlja kao veliki rusofil. Izgleda i njih lagao kao i Amerikance. A šta ćete, to je... Tako i prolazi, tako i poštovanje uživa, verujte mi, i u Moskvi i u Vašingtonu. Ti si nekoliko puta izložio vizionarske ideje, na primjer, o Carinskoj uniji, koja će svim zemljama na Zapadnom Balkanu pomoći da izađu iz siromaštva, da ipak smo jedni drugima najbolja mera. Jedino kako suštinski možemo da ostanemo i da nam se ne isele sve naše zemlje. Super što ćemo mi najduže da opstanemo. Svi će da nam odu negde drugo. Ljudi hoće da žive u miru, hoće da gaje svoju decu, hoće da imaju budućnost, hoće da mogu slobodno da putuju, da ne razmišljaju ko je ko, da ne razmišljaju da će da parkira sa beogradskim tablicama automobil na Baš Čarši ili na Splitskoj rivi. I onaj hoće iz Splita dođe u Beogradu. Koji drugi metropolis, u koju drugu metropolu da ode u regionu nego u Beograd? Ne postoji druga. To ljudi hoće, to ljudi žele. Ljudi hoće normalne odnose. A to što atmosfera mi ne možemo u društvu je kao u oči onih ratova 90-ih. Kad čitamo o Jasenovcu, kao o radnom logoru, gde su bila pozorišta. To je sramota i bolje da o tome dalje ne govorim. To je... A onda sam pročitao stravičnu knjigu koju je objavio Ivo Golštajn, vjerojatno najveći hrvatski istoričar, gde on opisuje da su oni zaista zatvorenike u Jasenovcu terale, da im pričaju viceve, da glume pozorišnu predstavu, a onda ih sve pobili. To su strašne scene iživljavanja i on dokazuje sve šta je ko radio. Užas je. Ima više takvih svedočenja koje su zapisane, ostale su u arhivima i OZNE i naših pravosudnih organa i UDBE, dakle, sa saslušanja, dakle, i nije izmišljena priča Žileta Friganovića i svih ostalih i Vrbice Mileta i ostalih koljača. Dakle, to nisu izmišljene, to su vam priče koje su izašle iz ovih arhivskih dokumenta. Dakle, takvih dokumenta imate koliko hoćete. Koliko hoćete takvih dokumenta ima. Naravno, oni su onda govorili da je to reč o komunističkoj propagandi. To je bilo komunističkog zataškavanja, jer su komunisti zataškavali ulogu Stepinca i mnogih drugih. Zato što je bilo potrebno i Brozu i mnogim hrvatskim komunistima da na različite načine svečanoj paradi podom dana Ustanka naroda Hrvatske 27. jula 1945. dogovarao se s Titom da se malo distancira od Vatikana i kad to nije uradio, on je poslat na robiju. Mi često i ne razumemo tu istoriju. Ona je komplikovana, nije to tako jednostavno. Kao što ljudi ne razumeju koliko je zajedničkog delovanja bilo Ustaškog pokreta i Komunističke partije još od 1937. godine. Dakle, gdje su podržavali Ustaške ustanke? Naročito u Lici. Naročito tamo gdje su Srbi činili većinsko stanovništvo ili značajan faktor. Dakle, Lici, Baniji, Kordunu, Dalmatinskoj Zagori, ali pre svega u Lici gdje je Komunistička partija bila izuzetno snažna. Naročito od Korenice do Gospića. Ali dobro. Evo, recimo, je... u... ovim vremenima... Ne znam kako dođemo od ovih američkih sankcija. Svega, ali kad čitamo o sankcijama koje je Ramuš Haradinaj uveo Srbiji, kako da onda gledamo na tvoju ideju da se sruše sve barijere, da se pravi Carinska unija? To će morati da dođe. Kada će to pobediti? To će morati da dođe. Oni se sad bore između sebe. To će morati da pobedi. Ta ideja će da pobedi. I tad će Balkan... svidelo se to nekom ili ne biti slobodan, ne biti
normalan, biti normalno mesto i mesto koje će brže napredovati nego drugi delovi Evrope. Može da bude i ekonomska mašina Evrope. Ljudi su mi se smijali kad sam govorio o rastu od 4-5%. Evo, Srbija će ove godine imati 4-3, 4-4, 4-5. Sljedeće godine, verujem, isto toliko ili više. Mi sa takvim koracima za 14 godina puta 5-70%, dakle za 15-16 godina bismo udvostručili naš bruto domaći proizvod. To je duplo bogatija zemlja za samo toliko godina. Za sve ono što mi smo radili prethodnih godina. Marić, samo... Šta je to? Pošto je Marić mene rešetao, pretpostavljam da smo pri kraju, Marić je mene rešetao, ja sam doneo da vidim i da pitam i vas, deco, i da pitam i gospodina Marića da mi kaže u kojoj zemlji je ovaj most? Pa nije valjao u Srbiji. U kojoj zemlji je ovaj most? Poznati most. Vijadukt je u stvari... Ne znam da tako osetim. Gde je to? Ovo su neki misli da kažu, neki bi rekli pogrešno, naravno, Rondo, neki bi rekli neki italijanski mostovi. Ovo je most, zato sam doneo da se pohvalimo, da se mi Srbi pohvalimo. Ovo je most Vrla, kod Vladičinog Hana. Uskoro ćete od 1. januara moći da idete preko ovog mosta. Dakle, bit će otvoren gotov autoput do granice sa Makedonijom. Dakle, taj južni krak u potpunosti. Ja kad sam prolazio pre nekoliko meseci, nije tako izgledao, još nije bio gotov. Provao sam preko dana, a video sam kad se to radi. Ovo tako danas izgleda i ovo pokazuje samo koliko smo toga uspjeli umeđu vremenom da napravimo i uradimo za sve potrebno vreme. Pred nama su sada dobre godine ukoliko uspemo da sačuvamo mir i stabilnost. Dobre godine. Smejali su se meni. Tebe su često napadali zbog insistiranja i zalaganja za stabilnost. Da je stabilnost osnova razvoja ekonomije, jer bez političke stabilnosti nema razvoja. Niko neće da ulaže u nestabilnost. Za razvoj ekonomije je bilo važno da donesete novi zakon o radu za koji su nas napadali. Za razvoj ekonomije je bilo važno da se provede penziona reforma. Za razvoj ekonomije je bilo važno provedemo mere fiskalne konsolidacije, da imamo čvrst dinar. Kritikovali su nas, rekli, pa nije Jorgovanka stručnjak, Šoškić je veliki stručnjak, pa pod njim nam je evro otišao sa 75 na 118 dinara za evro. A pod Jorgovankom, dakle, ili u vreme Jorgovanke i u vreme naših vlada, dakle, jer ne možete da odvajate posao monetarnu politiku Narodne banke i fiskalnu politiku Ministarstva financija, dakle, i sveukupnu ekonomsku politiku ne možete da odvajate. Imamo, držimo dinar sve vreme na istom kursu. 3% je dinar ojačao u odnosu na evro u toku ove godine. Imamo inflaciju koja ranije bila je najveća u Evropi 2011. godine 10,9-11%. Nama je sad inflacija na godišnjem nivou, da vi ljudi znate, pošto stalno mediji govore o povećanju cena, samo da znate da ne govore istinu. Zato što vam je inflacija, kad se smanjuju cene, onda ćute. I zato svi ćute o benzinu kad se smanji cena, a kad se poveća, to vam je glavna i udarna vest svuda. Inflacija nam je svega 1,9%, samo da imate u vidu. 1,9%. I tako samo ćete da vidite kod nas kako to izgleda. Seljaci se žale na nikad manju cenu, a onda odete, pitate kupca, nikad viša cena nije bila. Čekaj bre, je li nikad viša ili je nikad manja? Ne može istovremeno da bude i nikad manja i nikad viša. To sam gledao kod tebe, Mariću, na televiziji. Za iste proizvode sam gledao, jedni kažu nikad manja, jedni kažu nikad viša. Pa je ljudi, dogovorite se. A tako kažu ljudi. Tako kažu ljudi. Ali evo vidimo, Pariz gori, ima i mrtvih na Elisejskim poljima demonstracije. Zamislite kakav bih ja bio diktator da je kod nas neko stradao. Demonstracije u Bugarskoj, demonstracije u Makedoniji. Svi se bune zbog skoka cene goriva. Ovde ljudi imaju mnogo razloga da se za mnoge stvari bune i ljudi nisu zadovoljni zbog milion stvari. A sa kim da izađu? Sa onima koji imaju 300 miliona evra prihode u svoje 4 godine vladavine. 300 miliona evra na svoje privatne firme. Evo, kaže, u toku je lov na one koji ne vide carsku goti. To kaže Vidao Jemić. Visoki funkcioner Demokratske stranke je bio. Ja ne bih da odgovaram. Plašim se da bih bio
neučtiv kada bih Gorici Mojović i Vidi Ognjenović odgovarao. A ne bih želao to sebi da dozvolim. Ti me napadaju da je tvoja vladavina stabilokratija. Jesu to oni u čije vreme, dok su jurili po ambasadorskim mestima, koji su zatvorili Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti, pa nikako da ih otvore. I Narodnu biblioteku. U vreme kada je kultura cvetala, to tad? Da. Hvala mi. To renesansa srpska. Renesansa srpska, da. Kad su pozatvorali sve. A ja ne znam da je, evo ti si vlast i to znaš, je neko to naredio da se zatvore Narodni muzej, Narodna biblioteka. Njima je kultura služila za... I da Srbi zaboravaju ko su i šta se. To je nešto to iz... Služilo im je za kombinaciju. Iz inostranstva došlo. Pa mi smo počeli da obeležavamo NATO agresiju i da govorimo o srpskim žrtvama u NATO agresiji. Mi smo počeli da obeležavamo godišnjice Oluje i da govorimo o stravičnim srpskim žrtvama u Oluji i Bljesku. Mi smo počeli da obeležavamo Jasenovac i da govorimo o Jasenovcu, da naša deca konačno čuju nešto o Jasenovcu. Da sad imate prvi put, mi od 64. od Marša na Drinu nemamo ni jedan film koji se bavi Prvim svetskim ratom. Sad je napravljena odlična zaspanka za vojnika. Sad se prave čarape kralja Pera ili završavaju, dakle, što radi Ristovski, pa će biti više toga nego što ikada bilo. Znači, ako ćete i po tom pitanju, ali možda se ja ne razumem, možda bolje da zatvorimo Narodni muzej. Pa da, ali evo... Muzej savremena utjeca, da ne otvoramo pozorište u Vranju. Ali evo, demokratija kaže povampirene snage iz 90. Lavež Miloševićevi Kerbera. Je li ovo demokratski... To pretpostavljam da niko nije komentarisao, pošto to nije uvreda ni za koga. Čekaj, to je normalno. A napada se naslovne strane gde su Rusija neće napasti Srbiju, pogrom advokata, psi su pušteni, evo... Neću da se mešam, neka mediji rade šta god hoće, ne interesuje to. Stvarno to mislim, neka rade šta god hoće i srećan sam što mogu da rade šta god hoće. Ljudi znaju i šta da kupuju i kome da veruju i čemu da veruju. Ali ja imam pitanje, pošto mi stalno govorite o tome. Vi znate da je više ljudi ubijano na ulicama u 2000-im nego u 90-im? Da li vi to znate? Pa znam, ko je sve ubijen. Ili znate? Pa dobro, ali moje pitanje je kako je onda došlo do toga da je to bilo neko divno vreme, a ono je bilo katastrofalno. A kako smo došli do toga, koga znate iz 90-ih da je njegova privatna kompanija u 4 godine njegove vladavine imala prihod od 300 miliona evra? 600 miliona maraka. Koga poznajete? Dajte mi to ime, molim vas, pokažite mi tog čoveka. Pokažite mi tog čoveka koji je to imao. A to danas treba da vodi, sutra bi trebalo da vodi državu i još se kune u poštenju. Kažu, nismo mi ništa za vreme naše vlasti zaradili. Ništa, samo 300 miliona evra u te 4 godine. O drugim godinama neću ni da pričam. Vas pitam samo, ljudi, je li to normalno? Da li je to normalno? Jer što mi pričate da se to bilo dobro vreme, zatvorili ste sve fabrike, zatvorili sve banke zato što ste uzimali tobožnje kredite koje niste bankama vraćali jer nije bilo obezbeđenja. Zašto su ih političari pozivali. I onda smo mi morali da plaćamo i agrobanke i privredne banke i sve drugo. Što ste vi krali i pljačkali. Jer donesu vama u džep 3 miliona evra, a oni ukradu 5 miliona i onda glume velike i uspešne biznismene i tajkune. Pa to danas ne može. Danas je Srbija normalna zemlja. NPL-ove, non-performing loans, dakle te nenaplative kredite smo sa 21% smanjili na svega 6,5%. To je jedan od najvećih uspeha koji smo napravili da nismo slučajno došli na tu temu. Ne bih se ni setio to da vam kažem. Banke normalne, nema nikakvih problema. Novac građana siguran. Ono je samo bilo pitanje kada će sve da se strovali i sve da se sruši. Od njihovog lopovluka. Jer je bilo samo koliko će dan duže da traje kombinacija. Nema tog danas. Ne vredi vam. Ne ide. Srbija je normalna zemlja. I zato nam skače kreditni rejting stalno i više nam ne pada kreditni rejting ni u jednoj od 3 velike kuće. Ni Standard i Puru i Fitchu i ne znam kome još. Očekuje se poseta francuskog predsjednika Makrona. Ti si uspeo da obuzdaš medije koji su vrlo ružno pisali šta se dešava u Parizu. Izbjegavao si da... Ja nisam obuzdavao nikoga, niti sam naređivao bilo šta, obuzdavao sam sebe. Ti nisi dao ni jednu izjavu koja bi pokvarila tu posetu. Ne, niti ću je dati, zato što je poseta, suviše sam ja mali u odnosu na predsjednika Makrona i suviše je važna Francuska za Srbiju da bih se ja igrao sa budućnošću Srbije. I tako moraju se ponašati odgovorni ljudi.
A onaj ko misle da je trebalo nekoga da opsujem, da je trebalo nekoga da izudaram, nemojte da se bavite ovakvim poslom. Moj posao je da na kraju razmišljam kako će Van Si da obavi svoje, da li će da uradi svoje obaveze iz ugovora, iz tendera koji smo raspisali bili za aerodrom, kako će francuske kompanije da radi, da li će Michelin na vreme da isplaćuje plate u Pirotu ili neće, i tako dalje. A ja da uradim nešto što će da dovede do odliva francuskih investitora odavde, zaista neću. Zaista neću i moje je da se ponašam odgovorno. A to kako mi je bilo i kako sam se osjećao i koliko mi je bilo teško kada sam počeo slušao moje saradnike, ljude iz ambasade koji su krenuli da mi objašnjavaju da je to po abecednom redu, kao da sam kreten i kao da ne znam ko je sedeo pored mene, ko je sedeo iza mene i ko je sedeo ispod mene i tako dalje. I onda moram i to da slušam još jedno 10 minuta objašnjenja. Pristojan čovjek, morate da saslušate sve, ali šta da radite? A inače, analitičari kažu da je to sasvim normalno, da živimo u potpuno nekom novom svetu. Posle 100 godina je potpuno svejedno ko je pobednik u ratu, ko je poraženi, da je možda Francuzima važnije ratno prijateljstvo iz vremena NATO bombardovanja Srbije. Da možda su ti analitičari u pravu. Za mene je to bilo obeležavanje 100-godišnjice završetka Prvog svjetskog rata, kako oni kažu. Za nas 100-godišnjice od velike pobede u Velikom ratu. I znam koliko su teške žrtve i koliko su velike žrtve bile srpskog naroda. I zato mi nije bilo ni malo ni smešno, niti sam to mogao na takav način u sportski osmeh da prihvatim. Suviše je srpske krvi proliveno da sam mogao na to da se osmehujem ili da mi bude sve jedno. A bilo mi je teško, ali sam morao da se uzdržim. To je moj posao da se uzdržim. Ispričao sam i za Putina šta je bilo predavnom, kada je video Tači. A to što oni su se posle videli negde. Tamo gde ja nisam hteo da odem više, upravo ali, zbog onoga što se desilo. Ali novine su objeljile zlurade komentare. Moskva upila diplomatski šamar Beogradu. Utrkivali su se u komentarima otkud Putin da se pozdravi s Tačijom. Mada je bio kontakta i ja sam čuo samo za jedan komentar Ljubinke Milinčić na nekoj televiziji, to sam ja čuo. Rekla, kaže, pa znate, mi smo primali ukrajinskog predsjednika. Ne dopadaju se svi naši potezi Moskvi. I to je rekla Ljubinka Milinčić. Moj odgovor na to je, znate, Ukrajina je suverena zemlja, nezavisna zemlja koju priznaje i Rusija. I ona je članica Ujedinjenih nacija. A Kosovo nije, koliko znam. To bi bio moj odgovor na to. Dobro bi bilo da poredite Hrvatsku eventualno sa Ukrajinom. Pa mi, kad smo mi rekli reč, kada su Rusi primali hrvatsku predsjednicu po 2-3 puta svaki put, nikada ni reč. Podrazumevalo se, to je normalno. Nismo komentarisali ni investicije ruske u Hrvatskoj, koje su možda i veće nego u Srbiji. Nismo komentarisali ništa, niti ću da komentarišem, zato što je Rusija naš iskreni prijatelj i neko ko nas podržava. Samo nemojte da tražite u Srbiji krivca za nešto. Samo to neću nikome da dozvolim. Jer ja ga ne tražim u Rusiji. Rusija ima svoje interese, Rusija ima svoju politiku. I Rusija je naš prijatelj. I Putin je moj prijatelj, ja ga tako doživljavam. Da li sam ja njegov, to je na njemu da kaže. Jer on je pomogao nama i nikada mu neću zaboraviti to koliko je pomogao Srbiji 2015. godine. Da nam nije bilo Putina te 2015. godine, da vam to odmah kažem, da nam nije bilo Putina 2015. mi bismo i danas nosili žig na čelu svoga naroda. I da nije stavio veto na predlog Britanske rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Nikada to ruskom predsjedniku neću zaboraviti i ogromno mu hvala. I nije to jedina stvar. Pomogao nam je mnogo puta, jer nama je lako da osudimo Ruse zbog malih stvari. Nisu nas Rusi bombardovali, nisu Rusi priznali nezavisnost Kosova, nisu nam Rusi ni pretili sankcijama za bilo šta, niti bilo šta slično. Uvijek su bili uz nas i uvijek će biti uz nas i u budućnosti. Da li mi svim što oni rade moramo da budemo oduševljeni? Ne moramo, kao što oni ne moraju nama. I to je potpuno ispravno. I nemam ništa protiv toga. Ali da li nam je Rusija prijatelj? Da, Rusija nam je prijatelj. I ne zbog njihove književnosti koju obožavam, jer mislim da je Dostojevski najveći. I ne zbog njihovih slikara. I ne zbog njihovih drugih vajara, pošto su najbolji u skulptorstvu ili vajarstvu u celom svetu. Dakle, ne zbog toga. Dakle, već zbog toga što imamo dobre i računamo na još bolje ekonomske i političke odnose u budućnosti. I nikome zbog toga neću da se izvinjavam. Ali isto, ljudi u Srbiji treba da računaju da mi imamo jednu zemlju. Imamo svoju zemlju. Imamo svoju Srbiju.
I ne treba da računamo da će bilo ko drugi da štiti Srbiju onoliko koliko je to naša obaveza. I da se bore za Srbiju onoliko koliko je to naša obaveza. Mi moramo da stanemo čvrsto i jako u front zaštite naših interesa, a naš najveći interes je jačanje ekonomije, što znači očuvanje mira, jačanje ekonomije i tako snažna Srbija može da pobeđuje. Slaba Srbija ne može da pobedi nikoga, makoliko mi glasni bili, makoliko mi vikali, makoliko se busali u prsa. Evo, u novinama se najavljuje jedan ruski paket za Srbiju koji podrazumeva... Dolazi predsednik Putin, mislim, odmah iza 15. januara. A u tom projektu... Samo da kažem datum, a rekli mi Rusi da ne smijem da kažem. Dobro. Valjda zbog tih bezbednostnih stvari, nije važno. Ali ovde se najavljuje da Rusi spremaju sveobuhvatan paket ekonomske saradnje. Ja verujem da ćemo najmanje 10 sporazuma potpisati, možda i svih 15. To su potpuno nove i pruge i... Mnogo toga. Ja sam kriv za još... Radi se na tome danonoćno i naši ruski ljudi rade veoma vredno po tom pitanju. Za još jednu stvar sam kriv, što nismo od početka radili ozbiljnije sa Rosatomom. Krivo mi je što smo mi u toj situaciji da svi okolo imaju nuklearke u kojima mogu da proizvode ogromne količine struje. Što smo mi po tom pitanju u velikom zaostatku i mi sad moramo tražimo neke druge načine akvizicije u regionu i kupovina. A znaš šta se desilo? Srbima kad biste pomenuli slučajno nuklearke u Mađarskoj koja se sad gradi ili Bugarsku koja ima ili Slovenci i Hrvati i tako dalje, Srbi bi vas obesili odmah, rekli jao, evo, hoće da nas pobije. A znaš da je posle 5. oktobra u dogovoru sa međunarodnom zajednicom dogovoreno da svako nuklearno gorivo iz Vinče pod najvećim merama bezbednosti se pošalje u Rusiju, a to gorivo je vredilo nekoliko milijardi evra. Ja za to ne znam. Ja za to ne znam, ali znam da smo uništavali strele po ceni od 250 dolara, a ona nas danas košta oko 1250 dolara. Srećom, neki pošteni i časni srpski oficiri nisu želeli da unište sve strele. Mi smo mogli da im obnovimo deo resursa. Inače, ni danas ne bismo imali čime da gađamo helikoptere. Tadašnji ministar vojni je govorio o reformi vojske, a ta reforma vojske značila je razoružavanje Srbije kao poražene zemlje. I oni su tako i ponašali. Vi to sami kažete, ja ne mogu to na taj način da kažem, ali kada sam postao ministar odbrane, imali smo 220 jedinice koje se nazivaju popularno danas u savremenim uslovima, to su avioni 2 plus i 3 minus generacije kao mrtvački sanduk u odnosu na 29-ke i na F-16. Dakle, jedan smo imali 29-ku koja nije mogla da leti, nije bila u resursu. Danas imamo 9 29-ki koje lete. 9 koje lete. Svakoga, kao što vidite, svake nedelje se povećava za po jedan. Treba da stigne 4 iz Belorusije. To treba da stigne. Onda ćemo da imamo 14 onih koji mogu da polete. 14 u odnosu na nula. Ljudi treba da računaju da ćemo mi da dodatno uložimo na oružanje i opremu za te avione, dakle, uz ŽUK-3 radarske sisteme, da možemo ranije da vidimo protivnika u vazduhu, u dogfightingu, nego što oni mogu da vide u direktnoj borbi naše avione, dakle, da to prosečno košta oko 60 do 80 miliona evra sa ovom opremom. Jedan aparat, pa vi izračunajte puta 14. Malena Srbija je uspela da to reši, uz, moram da priznam, značajnu podršku i poklone koje smo dobili iz Ruske federacije. Imali smo vojnu vežbu koju smo u direktnom prenosu gledali paralelno na nekoliko lokacija. Ja, nažalost, nisam prenos video, ali iako nisam veliki obožavalac te kuće, čestitam RTS-u kako i na koji način taj prenos izveo, jer sam čuo svih ljudi da su izvali na to uradno. Praktično je izgledao kao da je Srbija napadnuta i Srbija se brani na celoj teritoriji. Mi to i radimo samo u principu odbrane, a ne znači što smo zainteresovani bilo koga napadnuta. I vidimo se dosta od tog oružija o kome se samo govorilo. Mi smo sad prvi put to mogli da vidimo. Kako su bili komentari? Ti si se sretao... Ljudi su bili presrećni. Naši vojnici su bili presrećni. Da ste im samo videli lica. Oni su bili zadovoljni.
One su zadovoljni, sad im sledi dodatno povećanje plata od 9%. Kao i našim medicinskim sestrama od 12%. Našim lekarima, našim ljudima u socijalnim ustanovama. Našim nastavnicima, učiteljima, profesorima. I ti ljudi su bili zadovoljni, srećni. Videli su da ponovo imamo vojsku. Još smo mi slabi ili ni blizu snažni kako bih ja želeo da budemo snažni. Da bismo mogli da se suprotstavimo eventualnom napadaču. To je razlika između onih koji su dobijali desetke i onih koji su jurili šestice. Kad dobijate desetke, onda vidite sve svoje slabosti mnogo jasnije i naglašenije nego onaj koji juri da prođe. Ja nikada nisam zadovoljan. Uvek tražim više i tražim bolje. I čestitam i ministru odbrane i načelniku generalštaba gospodinu Mojsiloviću i doskorašnjem načelniku Dikoviću i svima čestitam. Naši momci su to dobro izveli, ali mnogo, mnogo, mnogo toga još mi moramo da uradimo. I po pitanju kompletiranja uniformi, i po pitanju mnogih drugih stvari u oružju, jer stalno imate tu trku napadačkog i odbrambenog oružja. Tako da, sad ćemo malo da kupujemo na zapadu, malo u Kini. Tako. Koliko možemo, a možemo dok imamo dobre i čvrste javne finansije. Još jedan put zahvaljujući penzionerima pre svega i beskrajno sam im zahvalan na tome. Još malo. Mi sutra već od 6:30 po našem vremenu imamo Interpol. Pa ćemo da čekamo u svakom trenutku vesti. Zato što je u Dubaju valjda 2 ili 3 sata više. Tako da ćemo ujutro rano čuti. Pa, mi ćemo do 10 verovatno čuti rezultate. Danas je bilo prilično dramatično i za to se postaralo i kosovsko rukovodstvo sa novim pretnjama Srbima. Da li ti veruješ da će međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija, uspeti da ih ubedi da odustanu od ovih pretnji i od ovih taksi koje praktično sprečavaju? Da budem vrlo kratak, jasan. Da me neko pitao da li postoji mogućnost da neko uvede ovakve takse? Ti bi verovao da je to nemoguće? Ja bih rekao to je nemoguće. Kada sam video da su to uradili, ja sam rekao gospođi Mogherini, to sam rekao Angeli Merkel. Posle toga, plašim se da mogu da urade bilo šta. Da je bio neki mit da se odustane od pregovora i da se ide na neku drugu opciju. To pametnom, ozbiljnom i odgovornom čoveku ne bi palo na pamet, verujte mi. To ozbiljan i odgovoran čovek ne bi ni razmatrao. Toliko sam odgovoran, mogu da vam kažem, da mi nikada ne bi došlo kao ideja, ne bi mi sinulo, ne bi mi palo na pamet. Ja sam danas čuo neke koji kažu u domaćoj javnosti, pa zaustavite im svih 5000 kamiona, svi idu preko centralne Srbije. To je protiv svega za što se zalažem. To je protiv svega za što se borim. To je protiv svih principa za koje se ovako srčano i nerično borim sve ovo vreme. Prosto, zato taj strah kod mene postoji. Ne strah zato što su oni jaki. Neki su danas koji podržavaju Prištinu u svemu i u svemu su protiv svoje države, naravno protiv mene, analitičari, a koje naravno država plaća, govorili o tome kako pa ne može kosovska vojska da ugrozi vojsku Srbije. Pa naravno da ne može da ugrozi vojsku Srbije, ali nema vojske Srbije na severu Kosova. Nema još od 99. godine. I nemojte da okrećete stvari, nemojte da se pravite naivni da ne znate o čemu govorim. Zato što vam smeta Vučić, pa biste Srbiju da okrivite zbog ideje o razgraničenju da je kriva za dijalog ili za ne znam šta, a ne one koji nisu ispunili ni svoje obaveze iz Briselskog sporazuma, ni svoje obaveze iz CEFTA. A da je umrla ideja razgraničenja, podele? Ja ne znam šta je umrlo, šta nije. Neki dogovor između Srba i Albanaca mora se postigne. Ako mislite da je dobar dogovor taj da Srbi ne dobiju ništa, kao što misle ti Srbi, što mi patriotski sole pamet, a neće da vam kažu da se oni u stvari zalažu za nezavisno Kosovo, pošto drugog Kosova nema i drugog rešenja nema, onda neka vam to kažu, da su one za nezavisno Kosovo, Vučić je zlikovac zato što ne prihvata da celo Kosovo bude nezavisno. Super, evo, ja sam zlikovac. Ja ne prihvatam da celo Kosovo bude nezavisno. A one su dobri i veliki Srbi zato što se slažu da celo Kosovo bude nezavisno.
Imamo s druge strane situaciju da Kosovo pošto poto pokušava da zaokruži svoju nezavisnost. Evo vidimo Nikki Haley u odlasku ambasadorka u Ujedinjenim nacijama. Ona odmah zatražila, napisala i potpisala. Marečki, parovi imaju niži rejting ili u čemu je problem? Pa morate me držiti ovdje. Treći put pričamo o Nikki Haley. A ne, ali nismo pričali da ona traži da UMNIK i KFOR napuste Kosovo. Ovo traži to dugo vremena. I onda na to se nadovezuje vojska Kosova, na to se nadovezuju sankcije. Ono, to sve znamo. To sve znamo i to jesu izazovi pred nama. Na kako se suočiti s tim izazovima? Kako se očuvati Problem je kada imaš u vidu kao običan čovjek koji stvari posmatraš iz njihovog ugla i kada vidiš da se na čelu nečega, kako gotovo da nazovete, nalaze toliko neodgovorni ljudi. Jer vi onda ne možete da razumete šta je u glavama tih ljudi. Ja ne mogu da razumem šta je u njihovim glavama kad su njima ove takse pomoći. Kako izgleda tvoj razgovor s Tači? Tači je... On je u početku osudio te mere. Jer on je rekao da on ne stoji za to. Tako je to uvek. Imaju dobrog i lošeg policajca. Ali šta je suština? Ja sam im došao i rekao sam im. Mi smo spremni da nastavimo razgovor. Svemu ćemo da govorimo. Otvoreni smo za sve. Nema tabu tema za nas. Ali ne možemo da govorimo dok postoje ove takse i dok uzimate novac iz džepa građana Srbije. Svakoga dana oni nama uzmu po milion. Najmanje po milion evra. Svakoga dana sa ovim merama. Kako je Tači reagovao na to? Pa ne, Aleksandre, da... Ej, rekao sam i njemu i Mogherini. Rečite to, pozovite me, doći ću istog sekunda. Istog sekunda, nije nikakav problem. I ta ponuda ostaje otvorena do dana današnja. Istog sekunda ću doći u Brisel, koliko mi treba, 3 sata, oko 2,5 sata do Brisela, koliko mi treba se spakujem. Za 3,5 sata ja sam u Briselu, samo ukinite takse. A umeđu vremenu došlo je do... A pre toga neću. Šatel diplomatije, dolaze ovde zvaničnici. A može da dođe Sveti Petar, ne vredi, ta odluka se neće promeniti. Da budem sasvim jasno, pošto ja ne volim da se igram tih igrica, se nešto cenkam, natežem, ovako i onako. Bukvalno, Bog Otac da dođe, kako se to u našem narodu pogrešno kaže, ne vredi, ispunite to, ne otimajte pare ljudima iz džepa u Srbiji, vratite te takse na pređašnji nivo, eto me stižem da razgovaram o budućnosti. To što će da me ruši Haradinaj na ulici, to što će da stane u red, veliki je red njih. I ovog što je uzao 300 miliona evra za 4 godine u prihodima, i Haradinaj, i ko zna ko sve iz regiona i sveta, mnogo je njih da me sruši. To je u redu. Ali ima ne mali broj onih u Srbiji i dalje veći broj od onih koji bi da me sklanjaju, koji bi da podržavaju ljude koji su odgovorni. Ali zašto ti stalno pominješ svoju ostavku? Nisam pominjao svoju ostavku, tako ste vi napisali. Ja sam rekao da sledeće godine biramo novo rukovodstvo partije. I da je vreme za to, i da je vreme da podmladimo stranku, da je vreme da... Već smo, znate, 5-6 godina kada su u vladi isti ljudi, onda je vreme da dođe i do određenih promjena. Ne postoji 10 ili 20 ljudi koji mogu da obavljaju iste funkcije uvek. To mora da bude mnogo veći broj ljudi. Srpska napredna stranka, ako želi da još dugo uživa poverenje naroda u sve probleme sa kojima se suočava, jer Srpska napredna stranka će morati da snosi odgovornosti za ono što se zbiva u Kuli. Idem za neki dan da otvorim fabriku Kalcedonija i u Kladovu i u Doljevcu, tamo gde neki neće ni da učestvuju na izborima. A neće da učestvuju na izborima zato što slabo stoje. Oni samo hoće u Lučanima, da biste vi razumeli zašto. Zato što su tamo samo Velja i ova iz one... Ajde, rekao sam da se uzdržim od komentara. Partije Dveri, dakle,
su samo oni imali 25% glasova na prethodnim izborima. Gde su svi ovi ostali? Tako da oni očekuju pobedu u tom mestu, pa će onda da predstave svima u Srbiji kako su oni, kako oni trebali... Kako se promenilo u Srbiji. Kako se promenilo u celoj Srbiji. Ovamo gde bi dobili po 3-4%, gde svi zajedno njihovih 20 partija ne bi prešlo cenzus, e tu nećemo ni da učestvujemo. Ali šta da radite? To je... A neko mora da učestvuje na svim izborima, jer neko mora sutra da snosi odgovornost za građane. Neko mora da rešava probleme ljudi. Nema para u Doljevcu. Nema para ni u Kladovu. Nema para i u Kuli. Ima samo muke i problema. A oni bi samo da idu tamo gde ima para. Zato su se za Beograd onoliko bili nameračili, videli ste i sami. To je bilo najvažnije na svetu. Samo da bi mogli kasu da pljačkaju i ništa ih drugo ne interesuje. A ja idem u Kulu sa velikim entuzijazmom da otvorim fabriku. U Doljevcu smo već drugi pogon Leoni otvorio. I Pukovac, ja mislim, u Doljevačkoj opštini. Tamo treba da radimo još dosta puteva. Kladovo, mnogo toga još moramo da uradimo, tako da dosta nas posla čeka. Neko mora da radi, a neko može da misli o parama. Koliko se Srbija promenila od 2012. godine? Srbija se mnogo promenila. I to vide ljudi, svi koji dolaze. Pitajte i strance. Pitajte i naše ljude koji posle više godina dođu u Srbiju. I ljudi to osjećaju, ljudi to vide. I tek će da se menja. I tek će da vide kada krenemo sad u stambenu izgradnju za vojsku, policiju, BIA. Kada krenemo to, krećemo prvo od Niša i Vranja, pa onda nastavljamo dalje. Vidjet ćete kako se Srbija menja. Kada budete videli ove puteve, kada budete videli ovu vrlu kako izgleda noću, danju, veličanstveno, kada budete videli šta smo sve izgradili, sve nekako dolazi početkom sledeće godine, za 2-3 meseca. Sve je tu. Sve smo mnogo radili u prethodnim godinama da bi se to konačno videlo. I zato sam zahvalan penzionerima. Samo će imati više. Nikada više neće imati manje. I bit će zadovoljniji. Ja znam koliko im je teško bilo, a i danas im nije lako. Jer su ovo i dalje male penzije. Morat ćemo da ih povećavamo u narednom periodu da bi mogli pristojnije da žive i da svojim unucima nešto mogu da kupe. Evo za kraj, pošto nije bilo reklama, pozdravimo sponzore. Poštanska štedionica, najbolji dokaz da nisu sve banke u Srbiji inostrane, isplaćuju plate i penzije i pre nešto legnu na račun. Šporeti, Smederevac... Mislim da vrlo pristojno rade. To je jaka domaća banka. Znači, može domaća uspešna banka da bude. Šporeti, Smederevac, 100 godina tradicije, idealno za mogući budući hladni rat, za zimske dane. Ljudi neka uzmu da se ja pridružim Jorgovanki Jani u naporima da uzmu Dina karticu. Zato što da ljudi... Ako mogu ja da objasnim u jednoj rečenici. Ja sam, kako se to kod nas kaže, mi to pogrešno kažemo... Ja sam seljak čovjek, možda prost čovjek, iako sam rođen u Beogradu, ali sam tako naučio da mi jednostavnim jezikom objasne. Dakle, kada vam uzmu Visa ili Mastercard ovde u Beogradu, onda vam odmah skinu 12,5 ili 10,5 dinara. A Dina kartica je manje od 2 dinara, dakle, ili tako nešto. Da i po tome svako to provlačenje kartice ili svajpovanje, kako god hoćete, dakle, na našem ili stranom jeziku, dakle, svejedno, dakle, mnogo jeftinije kada koristite Dina karticu, trošite u dinarima i time dodatno pomažete srpsku ekonomiju. A ti podržavaš sve autohtone domaće sorte i uvek nam govoriš da... Mora da je Prokupac u pitanju. Jeste. Rubino Prokupac, ja to reklamiram da su ovo pili i nema. Srpski vinari su inače dramatično napredovali, a Prokupac je posebna sorta. To je autohtona naša sorta. Pila se i u srednjem veku. Evo, sve je više zasada Prokupca. I govori se da mi moramo imati autohtone naše sorte kad ulazimo u Evropu. Dobre su nam i svetske sorte, i Cabernet Sauvignon, i Merlot, i Chardonnay, i Sauvignon Blanc, i Shiraz na severu. Ali i Prokupac je odličan. Kad vidimo i Tamjanika je dobra. Evo, kad je Tamjanika... srpska sorta ili nije? Govori se da je to obični muskat. Ja to ne mogu na takav način da govorim, ali... A mi to uzivamo... Mi verujemo da jeste. A mi uzivamo da je... Kao i za traminec i... Da je to naša sorta. Da. Za večeras toliko, ovo je bila... Hvala i samo ako mi dozvolite, za kraj mi u nedelju pozvao bih Novosađane. Imamo svečanu akademiju, ja ne znam koliko sati. Imamo svečanu akademiju u Novom Sadu povodom prisjedinjenja Vojvodine Srbiji. To je najveći događaj za naš narod i za našu zemlju u poslednjih 100 godina. Imamo svečanu akademiju, ali imamo i otvaranje, otkrivanje spomenika kralju Petru.
negde u centru Novog Sada i veoma sam ponosan, srećan. Sledeće godine u septembru ćemo da otkrijemo spomenik Stevanu Nemanji visine 23 i 24 metra u centru Beograda, da nešto od svojih grešaka istorijskih ispravimo i nešto nepravde, a verujem da će konačno i kralj Aleksandar Karađorđević... Koji nema ni jedan spomenik. Koji nema ni spomenik, ni ulicu u Beogradu. Imamo kneza Aleksandra Karađorđevića. Imamo koji je bio dramatično manje važna ličnost od kralja Aleksandra Karađorđevića. To je sin od Karađorđevića. Imamo kralja Aleksandra, ali to je kralj Aleksandar Obrenović, ali nemamo kralja Aleksandra Karađorđevića. Imamo čak i ulice njegovih atentatora, mislim jednu na Karaburmi i ne znam gde još, ali takvi smo mi Srbi. Kad se dohvatimo, pa čak i sami dodajemo na ono što u istorijskim dokumentima nema, pa pola izjava Žorža Klemansova izmislimo, pa nekome ne možemo da oprostimo stvaranje Jugoslavije, makoliko da je stradao zbog toga što je želeo da Srbi žive u jednoj državi. Nadam se da ćemo i tu veliku istorijsku nepravdu da ispunimo. I pozvao bih ljude u Novom Sadu da dođu, da prisustvuju. Mislim da je to velika stvar za srpski narod i za našu zemlju. Kako gledaš sad povodom 100 godina od formiranja Jugoslavije da u nekim od naših bivših zemalja su plakati 1918. nikad više, a mnogi su, zahvaljujući Jugoslaviji, od poraženih prešli na stranu pobednika i iskoristili to. Mnogi su, zahvaljujući Jugoslaviji, dobili svoju nacionalnu posebnost, ali šta da radite? Nikome ne treba da namećemo svoje. Svako ko želi da se udalji od nas, u redu je, samo ne sme da udaljava naš narod. Naš narod, gde god da živi, naš narod u Crnoj Gori, naš narod na bilo kojem drugom mestu, treba da baštini ono što je naše srpsko. I to niko ne može da mu zabrani. Niti ko sme, niti ko može. I ja sam ponosan na naše ljude i u Bosni i Hercegovini, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, koji čuvaju svoje srpsko ime i prezime. A ponosan sam i na sve ljude drugih nacionalnosti, i Hrvate, i Crnogorce, i Bošnjake, koji sa ponosom i slobodno mogu da čuvaju svoje ime i prezime u našoj Srbiji. Iako nekada nismo uradili sve što je bilo potrebno, neka nam kažu, mi smo spremni da uradimo još više da bi to svoje ime mogli da čuvaju za vijek i vijekova. Ali evo, iako je Srbija optužena za razne stvari, za etnička čišćenja i genocid, Srbija je poslednja multietnička zemlja na Balkanu u kojoj ljudi žive. Ne bih to do kraja rekao, ali je Beograd jedan od retkih kosmopolitskih gradova u pravom smislu reči. I multietničkih, ali i kosmopolitskih po svom duhu. I to je bio i ostao. Na to sam naročito ponosan. Tako je. On jeste srpski, ali on po svom duhu kosmopolitski. Uostalom, videli ste... A vidimo za Novu godinu kad će doći svi... Po svako veliko takmičenje, kada smo organizovali onaj Final Four u košarci, šta god da se zbiva, Beograd ima široko srce i zadržao je, za razliku od nekih koji su ga nekada imali, ali ga nisu zadržali. Hvala puno za večeras. Hvala vam i sve što radite.